Ćao, dobrodošli u još jednom epizodu Insert Coin podcasta, podcasta u kome pokušamo da ugovorimo šta je sve potrebno da se jedna video igra napravi, objavi i da postane uspešna. Pratite nas na našem YouTube kanalu, pratite nas na isto audio platforma kao što je Spotify ili podcast.rs platforma pratite nas na Instagramu, imamo i Facebook stranicu. Ako želite da pomognete ovaj podcast, to možete da uradite jednokratnim donacijama preko Paypala ili mesečnom pretplatom preko Patreon platforme. Sa nama su tu i naši partneri, standardno na prvom mestu Dogma sa svojim fantastičnim hoptom pod pivom, u pitanju IPA, 6,5% alkohola, voćka sta aroma, klasično. Uh, probajte njihova razna piva koje imaju na točilicama u radničku ulicu u njihovom tep rumu, odlična klopa, uvek preporuka za to. Tu je i dečko car ekipa, carski brend, ljudi koji stoji za fantastičnog dizajna majci i razne, raznih artikala garderobe. Posjetite njihov šop u Gračaničkoj ulici i u Babavišnjenoj ulici na Vračaru. A ako želite da uštedite nešto malo love, to možete da uradite online kupovinu na njihovom web sajtu www.dečkocar.com uz promo kod insertcoin10, 10%, 10 popusta na sve kupovine online. tako da preporuka velika, dečko car, veliki respekt i, respekt i hvala puno. Tu je Nitea, kompanija koja u Srbiji stoji za brenda Herman Miller, fantastične stolice, legendarne, mi danas sedimo na Iron modelu, u pitanju je opet legenda industrijskog dizajna i pravilnog sedenja, odlična ergonomija i moja lična, apsolutno preporuka za sve ljude koji sede jako dugo za računarom, prave igre, kucaju neki kod, pišu, vid, igraju video igre ili šta god drugo da se radi na računarima, čuvajte svoje zdravlje i pogledajte nite.rs, veliki respekt. Tu je i Artbully ekipa, Artbully Productions, studio koji kod nas pravi veliki broj aseta za Uh, razne video igre, uglavnom su to čak AAA naslovi. Imamo sad ver najnovija igra koja je izašla uh, s setima koji su upravljeni u Art Buliju je uh, Call of Duty Modern Warfare 2. Takođe radili su i na igri Scorn koja dolazi iz Beogradskog studija App Software. A ima tu još gomila drugih nekih igara, bacite pogled na njihov sajt, zaista neveratan portfolio. Ove a ja u okviru Art productionsa, Production sa postoji Art Bully, Art Bully Training Center. To je faktički centar koji vam daje mogućnost da upišete kurs za 3D modeling gde učite kako se radi u Maji, kako se radi u Substance Painteru, kako se radi u Zbrushu, a to su sve alati koje vam daje mogućnost da napravite asete, znači predmete koji se koriste u video igrama gde imate zaista jedan odličan proces kako od sa nula znanja možete da uđete u gaming industriju na jedan, ne mogu da kažem, lak način, jer je kurs dosta intenzivan, traje četiri meseca, ali prolazite od polazne tačke gde ne znate ništa do tačke gde vi zaista pravite asete za video igre koji su spremni da uđu bukvalno u finalnu verziju jedne igre. Tako da, veliki respekt za podršku. Ovaj hvala puno i bacite pogled Art Bullet Training Center. I tu je Play Studios Europe, studio koji u svom portfoliju ima jednu od najlegendarnijih franšiza u, svetu video igara, to je u pitanju Tetris. Naravno kompanija koja pravi jako veliki broj drugih vrsta igara, između ostalog tu su vrlo lepe, šarene i gotivne igre za mobile, uglavnom akcenat na igrama za mobilne platforme veliki respekt, hvala puno Play Studios, jer oni su nam između ostalog pružili podršku da odemo na Reboot Festival, tako da hvala još jednom. Uživajte! Sa nama je danas Đorđe Popović, čovjek koji dolazi iz Ubisoft Belgrade studija. Uh, Đole, realno, da, Đole je producent, koji radi na... Sorry, ti si, izvini, ti si lead producer. Okay. E, associate. Asso associate. Associate. Associate producer. Associate producer, ok. Uh, čovjek koji je zaista radio na velikom broju igara koje dolaze iz Ubisofta. Možemo kažu na velikom broju? Pa, ne, kažu, ne. Na nekolicini. Igara, na par na, pa, par, na par, na par. Okay. Na jedan na Ciao, na... <laughs> dobrodošao. Ciao. <laughs> u principu, možda najbolje da ti kažeš zaista šta radiš u Ubisoftu da ga ja ne bučerujem, ono. <laughs> uh, ukratko, associate producer. Uh, u, u većem sistemu to ima onako različitih značenja. Kod nas, s obzirom da smo mi još uvijek mali studio, ono po, po, po veličini, ti onda u principu pokrivaš jako širok spektar stvari i ali ono vodiš ekipu, radiš na delu delu igre i tvoj osnovni posao je delivery. Da, simple ispore. as that. Ono. Da, da, da. Ne. Ali i sve oko toga. Da, da, da. Dobro, ovaj mislim generalno producer rola u gamingu je onako jedna vrlo, vrlo bitna uh, spona između koje vezuje u stvari ceo taj tim koji zna da bude jako velik. Da, da. Raznorodne role nije samo kao programere i to, nego zaista ima. Ne, vodiš, vodiš, ceo, artisti, vodiš ceo tim sound. i onda u zavisnosti od toga šta ste dobili da radite na, ono, na, na igri ili šta ste se dogovorili, onda u tom smislu ste više ili ono, ka programingu orijentisani ili se bavite i artom ili se bavite i ono, nečim, nečim drugim, tako da ti tu imaš vrlo raznorodan ono, tim i dizajnera i artista i programera i testera tako da svašta po malo svega po malo. Evo. Pa... No, ovaj a dobro kaži mi sad ovaj standardno pitanje za za sve goste podcasta, kako si ušao u gaming otkud otkud ti tu? A neplanirano. Mislim kao <laughs> sa sa željom ceo život, ali bez nekog ono preteranog plana pre nekih recimo tri i po godine, otpliki u, u ovo neko vreme. Ja sam radio u, u inostranstvu, u tom trenutku sam bio u Hrvatskoj, bio sam nekih, ono, recimo, skoro 15. godina u, u TV produkciji pre, pre gaminga i tad sam bukvalno bio na, na, ono, na novogodišnjem odmoru. Ubiće me sad ekipa ono, stara, koja ne zna zapravo celu priču, ja, ali ne vezi. <laughs> dobro, dobro, dobro. Ove, <laughs> I zvao me, zvao me drugar iz Ubisofta i kao, e, matori, ajde se vidimo, pričamo o, ovaj, o poslu, i on nešto interesantno. Rekao, ajde se nađemo, raspisali smo konkurs i mislim da bi trebalo da se prijeviš. Objasni mi šta i kako, i ja rekao, dobro, fuck, kao, šta sad, šta sad, daš? I kao, okej, okay, u tom trenutku, ja imam tad, koliko, 37, I kao 30 godina igraš igrice aktivno i sad ti se ono koliko god je to u godinama i godinama pre toga nije bilo realno, nikad si studirao, nikad si počeo da radiš i bla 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 bla, sad se odjednom ovako otvara mala ovako niša i mogućnost da ti možda upadneš u ono gde zapravo želiš da budeš ceo svoj ono život. I kao, fak, brate, moram provam. I ništa, prijavio se, ušao u proces, proces je trajao, ono, jedan krug, drugi krug, treći krug, i kao, mi bi tebi dodamo ponudu. Okej, okay. izvolite. Okej, kao, znaš. I, eto, to je to. Carski. Evo, približi se na moj, malo, Aha. malo, a, to, malo, eto, to. Cool. Cool. Ovaj, znači tako ono, iz neba naš, pa u rebra. Pa nije, naš, kao, ne, znaš kao, nije da je bio kao neki, e, ja sam sad imao game plan kako da upadnem u gaming A. i to, nego samo se prosto desila se prilika i to je bio moment kao sad ili nikad, kao moraš, probaš, inače ću, ćeš ono, šta bi bilo, kad bi bilo. Tako kao, je, kao, to, tako je. Žalit ću što nisi probao bukalno, makar bilo. Bukvalno, makar ono poljubio, poljubio zid, ali kao moram da probam, da vidim kao bar da, da, da zagrebem. Uskači. Znači. I kao to, to je to kao. A, sjajno, sjajno. Ovo, a kada je to bilo? Koliko si dugo u Ubisoftu? To je bio kraj 2018. I, no, I pritom u tom trenutku sam ja u, u Hrvatskoj već skoro pet godina. I imamo projekte dogovorene, zakazane do, le, do, do leta sledeće godine naš kao delo je nerealno na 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 300 ono nivoa prijavljem se na prvom razgovoru bio sam u fazonu idem, ono potpuno otvorenih harata, nema naš ono no bullshit nema foliranja nikakvog da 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 smo načisto tako, i jedni tako, i drugi ovaj reko ljudi sve okej okay, reko samo da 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 se razumemo ja ovo mnogo želim bez ono bez ikakvog lažnog ono uvijanja. samo što ja ne mogu pre leta da se oslobodim, jer imam dogovorene projekte i kao ne, ne mogu to da uradim ekipi Kupi s kojom to, radim kao već, već godinama, to kao stvarno ne bi bilo, ne bi bilo fair. I to je Prvi moment gde sam, se, gde sam se oduševio, na rečenicu mi tražimo čoveka, tražimo profil osobe i tražimo mindset, pa ćemo da vidimo kad možemo to da dobijemo. Ako je to to, nije frka ni da sačekamo nekoliko meseci. Znaš, wow. <laughs> hvala. Hvala, da, carski. Znaš, da, da, kao, da, da. to je ono, prvi moment oduševljenja. Da, no, da, to je fantastično. Mislim, to, da. To, to često može bude deal breaker, jer generalno role, mm. posebno je producentska rola koja je zaista U samoj produkciji proizvodnje igre koja uvek treba, treba da se radi, treba da se proizvodi. Ne, ono što je što je mene od, tu oduševilo i što je kao realno bio iz moje tadašnje vizure splet srećnih okolnosti, a zapravo i nije, je taj da se kao planski u gamingu, za razliku od recimo drugih produkcija, gleda mnogo duže unapred... Znači njima dolaze neki projekti, za to će nam trebati projekci. Znamo, da će, to nam, to on znamo on da će na nam, nam za šest meseci ili godinu dana trebati toliko ljudi, znamo da će nam trebati ti profili ljudi, znamo da ako taj čovjek dođe tada, da će mu trebati toliko i toliko vremena da se onborduje, da to da preuzme, imamo procenu kada će nova osoba biti sposobna da preuzme nov tim, da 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 da. da. Idemo mesecima unazad i kao raspisujemo konkurs i, i kao to je to. Znaš, u tom trenutku ja, ja sam u fazonu Bože, koliko da, se imao sreće. Respekt. Koliko se imao sreće, u stvari skapiraš da je to jedan Toj samo poti. mnogo dobar način razmišljenja i mnogo ispravan način razmišljenja ovaj, o, o poslu. I da je u stvari kao to to, kao da, okej, okay, ne afrke. A šta bi bilo da si mogao odmah da počneš da radiš? Mislim da bi se dogovorili da to nije, nije, nije problem. Sad, da. iz ove vizure, radići to što radim i, i, i kada ono, se raspiše konkurs i nije, stvarno nije nikakav problem i niko neće praviti tu frku za mesec, dva ili ono, par meseci ako ti možeš dobru osobu ili pravu osobu za tu poziciju da angažuješ i ranije. Svi imaju, ima imaju, ima, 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 razre... računica. Ne, ne, koja... ne računica, da, znaš kao, dakle. okay, kao. Šta ako ne uspemo da uzmemo, da, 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 da maznemo tu, tu osobu, ako, ako su tri meseca deal breaker i mi možda za tri meseca ne možemo da nađemo, nego ćemo da narednih šest meseci ili godinu dana ulazimo u problem, ako je ono, pogotovo ako je problem koji je rešiv parama. Cool. Tri plate, šest plata, zaista Naš, neće ono. Tama će na, u na, na, na projekte scope, i u kulturu firme. I... A na scope tri igre, tri plate, jedne osobe ti ne prave ono... Da, ja, potpune u, u Pritom u biznis modelu koji je kao long term. Da, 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 da. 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 Potpuno zdravo razmišljanje. <laughs> Zapravo potpuno zdravo razmišljanje, da, <laughs> da, kao da, da. naš, ne, koje ti potpuno strano u trenutku gde si ti kao projektno orijentisan na projekte koji su tri meseca, šest meseci i devet meseci, ako je veliki projekat, u, kao devet meseci, kao to je to. Znaš, međutim, dve plate na, na projektu od šest meseci tebi prave određenu Tako, određenu razliku jer kao to ti je rezerva koju ćeš možda da uštediš procenu. ili potrošiš negde. Da, da. Da, da. Ovde to ne igra toliko ulogu koliko ti dugoročno rešava rešava poziciju da, da. i daje ti mogućnost da onda dalje gradiš, širiš tim, proširuješ tim i ostalo što je mnogo mnogo bitnije da ono da ti tim organski raste i da na kontu toga ti onda imaš mogućnost da kao e sad ćemo da na kontu toga napravimo još neki dodatni tim, pa ćemo da uzemo neki, neke ono, da proširimo mandat, pa ćemo da uzemo još neke stvari, pa sad na konto toga možemo da zaposlimo još x, y ljudi, tako dalje, tako dalje. Perfektno. Ne, znaš. <laughs> Carski. Ovo, da, mislim, opet, vrlo zdravo razmišljenje, nema šta, šta, šta reći više. Da, ovaj, a kaže mi, okej, okay, dobro, to je sad Ubisoft Life, znači to je tvoje gaming karijera, a pre toga? Ti si bio pre toga u je... filmskoj produkciji, kako bi bilo? Nešto, ja sam završio sam produkciju ovaj, i kao, slušali smo sve četiri produkcije na faksu. FDU ili... Beka, BK. BK. Tadašnji BK. Dobro, dobro. Ove, dobro. I slušali smo ono i pozorište film, TV i, Sveo. i, i, ove, ovaj, i radio ali sam se ja nekako profilisao najviše ka, ka televiziji i to me je najviše, najviše interesuo. I ko, to mi je stvarno bio ono, jedan od dream jobova. I ko, okej, okay, ajde ko upo, ono, završio to, negde na trećoj godini počeo već da, počeo da radim, upao na, na malu TV stanicu, ono, relativno malu TV stanicu, TV Avala, mm -hmm. ovaj, i onda tu krenuo da, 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 ono, da učiš ono što si kao, u stvari, u teoriji naučio, skontaš da je to 30%, <laughs> zapravo ono što te čeka u praksi, i tu ono, krenu malo po malo, malo po malo, organizacija jedna, druga, treća stvar. I onda prešao u, posle toga, prešao u produkcijsku kuću i zapravo krenuo da pravim ovaj, TV program, to kao zabavni program, ajmo da radimo formate i bio sve zajedno skoro nekih 15. godina u, u TV produkciji. I to šljako ovde je bio u inostranstvu, putovao dosta, ono, Pev svašta da, nešto, da, ono, da, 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 da. projekata i projekata, ono, i muzičkih formata, game formata, reality-a, skriptovane stvari, uh, zanimljivije ili manje zanimljivije, da ne kažem drugačije. Da, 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 To da, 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 Ono je lepo. ti kao neko u produkciji imaš sreću da ne moraš toliko doboko da ulaziš u sadržaj. Ok. Znaš? Da. Tako da kao nađeš, nađeš ono, ako je i bezvezniji format, onda nađeš nešto što tebe radi u okviru, u okviru toga, jer to je kao je izazov, i, upravo da to. se proizvede. Da, da. da, da. Jel tebi da li radiš Hitchcocka ili da li radiš nešto što je totalno dijemetralno suprotno, da ne koristimo teže reči. Proces je Porodične isti, tajne. Na primer, vrlo, vrlo rado, da. Uh, proces je isti. Jest. U principu, jest. na ovom ili na onom nivou, ali... Ti imaš određenu ekipu koju hendlaš, imaš određene ekipe koje, koje hendlaš, kao hendlaš vreme, hendlaš ljude, hendlaš lovu, i to treba da zapravo napraviš na nekakvu ono što je više moguće fabričku traku, ako dođeš do toga ti si prešao igricu, da, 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 jer onda zapravo imaš nekakav ono template koji ti se, koje ti se ponavlja i upadaš u rutinu, a rutinu voliš tako je, <laughs> i kao tako, je, tako težiš, je. težiš rutini ove, i kao nađeš to je kao jako je, jako je zanimljivo. Stresno, ali vrlo izazovno, vrlo zanimljivo i prosto tu, tu nađeš ono kao nešto što je tebi, tebi interesantno. E, iz toga svega, onda samo kao odjednom bing, kao gaming, kao <laughs> šta sad? Šta sad? Da. To je fantastično. Ovaj. Ali, da, baš, šta si radi od programa? Ali ima nešto što smo možda gledali? A gledali ste sigurno. Gledali Aha. ste sigurno. Mi smo ono, ovde smo recimo radili, to je firma se zvala Konstantin Entertainment. Uh mm -hmm. I to je nemačka produska kuća koja je imala ono, kancelarije svugde po, po Evropi i radila tu sa lokalnim televizijama. Mi smo konkretno radili, ne znam, ono, dođi na večeru, paklena kuhinja, top model, radna akcija, prvi glas Srbije, porodične tajne. <laughs> Bili smo začetnici tog žanra kod nas, a onda su slične stvari copy pasteovane i onda su išli i na i na košavi i na pinku, ali kao mi smo to ono yeah. Bili smo pioniri ono tako, tako. shit programa, shit formata, <laughs> da. shit formata kao kod, nas. <clears throat> ali ali znaš kao taj shit format je u stvari bio nenormalna škola. Mm. Znaš, jer kao jedna epizoda se snima tri dana. I sad... U koliko to, to je 20 minuta ili 45? to je 45 minuta. Yeah. Tri dana. <laughs> da, to je brutalan drill, znaš. Je... I kao to imaš tri dana vrlo jakog snimanja, od toga ti je recimo polovina <coughs> polovina scena koje treba snimiš je na uglavnom neka kuća, stan ili neka ono, glavna lokacija. Ostatak su ti razne lokacije. I sad prvi i treći dan su ti po raznim lokacijama, drugi dan ti je zakucan na, na jednoj lokaciji i tada imaš najveći broj, najveći broj scena. Radiš jednu epizodu tri dana, četiri epizode nedeljno. Tako da ti od ponedeljka do srede imaš dve ekipe u paraleli koje snimaju. Od srede do petka imaš druge dve. Ono, treću i četvrtu ekipu koja snimaju ono, epizodu 3 i 4. Tako da ti sredom, koji je ovima treći, ovima prvi dan, imaš četiri ekipe koje su svugde po gradu. I ti sad ono loviš, jel sve okej? Okay? Jesu oni na vreme, jesu oni na vreme kao jesu i promenili lokaciju, jel kao sve cool, nije cool, baš sumanuto. To je ono tim od nekih recimo 30-tak ljudi je to to radio. I pritom tebi je ekipa koja radi na na terenu, mi smo tu uz kolege iz, iz Hrvatske, ono postavili smo, postavili smo standard na nivou Konstantina, da bravo Balkanci, Ove, pet, tako je, tako. pet ljudi ti radi epizodu. Dva urednika, ono, dva, dva urednika, snimatelj tonac i organizator urednik u smislu reditelj story story ili? story pad story editor koji ti je i i urednik i reditelj i sve život našo okay. u u TV no produkciji bureau, ti no. je da ono on ti je on ti je to ono glavni sad glavna sadržajna osoba koja ti zapravo pravi sadržaj na samom snimanju mm. i jedan je bio u funkciji reditelja drugi je bio u funkciji asistenta reditelja u tom smislu ono ovaj jedan namešta kadar drugi radi sa glumcima i onda a, a, a. ide ide tu ono Ove, namešta scenu, u stvari, pardon. <coughs> I, ove, I ti loviš četiri ekipe ono, po gradu. Znaš. <laughs> koje, znaš, imaju kak je oćeš ono, situacije. A šta je bilo, recimo, neka, neka primjer neke kretenske situacije? Ako možda se setiš, ako mi si blokirao. Nema, nema, nema <laughs> što da to, to nema što ti ode, ono, nešto ti urezano, znaš, da, tipa, snimamo, dođeš u montažu, skontaš da, da ti je probijala blenda na prozoru u nekoj, u nekoj sceni i da moraš da dosnimiš scenu. Okej, okay. na glavnoj lokaciji, cool. Zovemo ljude, ljudi su uzeli lovu, okričili su gajbu u tih pet dana koliko nismo bili tu. Ja. Znaš, treba da dosnimiš scenu, mali ono kojeg si, kojeg si trebao da, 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 da dosnimiš ponovo, koji je imao recimo kosicu srednje dužine klinac od svojih recimo 10 godina. Ovaj kao sve to cool mali se ušišao za vikend na ono, znaš kao na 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 na, na mene. Tvo, na, na, na tebe mene, ono kao. Da. Šta radimo jebeno? Znaš. Uh, imali, smo, <clears throat> imali smo i gore situacije. Zovemo ono ekipa u stvari ovaj zove, završili su snimanje na jednoj lokaciji, zovu gazdu nek kog stana na kojem gde smo trebali da snimamo. Ovaj i kao e, po planu smo sve okay, dolazimo, dolazimo na vreme, tu smo za pola sata 45 minuta u zavisnosti od saobraćaja, važi, važi. Čovek ode u prodavnicu da kupi ono sok i slatko za ekipu jer je hteo udari ga auto. Znaš, oh. ovi dolaze na vrata kao zvone, nema nikog dok skontuju šta je, kako je. naš, ono, snima ekipa, tu na Novom Beogradu i sad. Ceo dan su tu, tu su ono, glumci, tu je ekipa, tu, tu je vlasnik ono, lokacije, tu je 15 ljudi i ono defiluje u u, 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 recimo ovakoj gajbi i glasni su. Jebi ga. Ove, u stanu preko puta su imali smrtni slučaj i kao vratili su se popodne sa sahrane i Ajskulirajte malo. Znaš, ajskulirajte malo, ovako, onako, onda kreću pretnje, onda te zove ekipa i u fazonu, e, imamo matur, imamo frku, šta je bilo, to i to, rekao, dobro, e sad. Kako se rešavaju te situacije? To je ono što, što ja kontam da je ključ cijelo te priče. Ba pa ništa, sedneš u ono, znaš kao, prete da će zvati policiju, rekao, ne, ne, vrate, vi se zaključite, ako krene frka, vi zovite policiju, kao, jer kao papirološki smo čisti, Imamo ugovor, sve imamo, imamo prijavljeno snimanje, sve, znaš kao, s te strane stvarno smo radili da, sve po PS-u. da. Ovaj, sedeš u kola, mislim kao to, pritom naravno to se dešava pola 12-12 uveče, znaš, mm. sedeš u kola i ideš, nemaš pojma šta ćeš da radiš, ali kao ideš da probaš da pričaš, znaš. Ne, no, no, znaš, ništa, kao, među scena, mali izlaz iz frizadskog salona, kao, i... Baka koja mu kaže, kao, baš ti lepo stoji nova frizura, kao, super, ajmo sad ponovno snimamo, ponovno. Što ste lepo okrećeli stan. Uuu, kao, da, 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 znaš, kao, ne, smisliš, ono, kao, ne, okej, izmestit ćemo tu scenu odatle, izmestit ćemo je, jer možemo da izmestimo negde, ono, iz, znaš, kao, ne, okej, ne ne dosnimavamo jednu scenu, snimavamo, dosnimit ćemo još dve scene, kao, ko nam treba, šta nam treba, znaš, kao, koliko ti je to, plati statistu još, ono, pola dnevnice. Znaš, ako možda rešiš parama to je najma, to onda modma nije... menja piše. Ne, znaš, ono nešto, piši, piši, briši, znaš, snalazi se šta god. Da, da. da, da, Dobro, to je hiperprodukcija, to je baš. Naš, ono je ekipa ti u toj gunguli jer je gužva na malom prostoru kao 15 ljudi na da. primer kao ovde. Da, da. I treba nam je neki onako stilski nameštaj zbog toga što je porodica tako malo ono poši, da, ovako, onako, onako, oh. okej, okay, da, da. i onda krk zagrebeš zagrebeš garnituru Luja. koju zagrebeš, zagrebe, daš kao, ne, a, daš, da. to košta, koliko da. košta, to, jebi. Znaš, mislim, takvih ono situacija koliko hoće. E sad, na prvu ne veruješ da je, da je zapravo problem, jer smo imali uvek tako neke spačke međusobno. Znaš, e, kao, zvaći policiju. Dobro, zvaći policiju. Ne, ne, matori stvarno će zvati policiju. Kao, frkaj, ništa, ajde. Rešava, da. da. Ono, si, siđeš sa snimanjem, obio ti kompi. Kao. Znaš, da. nestanu ti kostimi. Ono, znaš, ajde, sva sreća. Standardna je, ono, nije epoha, nego, da, da. nego je savremeno, ono, savremeni period, ništa, da i krpi se kao, nemamo, nemamo za sledeću scenu, ko šta ima, znaš, šta može ko da donira od stvari, daj samo da snimo, jer nema, ako šta ne snimo, ne, nemaš kad, kao, znaš, ne, nema četvrtog dana snimanja i tako, ono, takvih, ono, situacija da, da, da. gomiletina. Dobro, to je fantastičan drill, ovo ovaj. je, takve ima, to je, ok, to je baš hi, hiper, hiperprodukcija koja je brza, mm. -hmm. brza, u AAA-u, kao što je Ubisoft, pripostavljam da tog levela stresa nema. Nema barem ne te vrste, ono, da kažem, da. Nemaš, nemaš takve stresove, nemaš takve situacije, ali imaš ko moraš da budeš spreman na na adaptaciju plana na, na nedeljnom nivou. Mislim kao, to znaš i ti iz, da, da, iz tvog posla. Ovdje, da. Gomila tu tebi stvari, ono, estimacije su estimacije u određenom procentu. E sad, da li smo brži, da li smo spori, iteracije, svašta nešto, znaš, bagovi, bam, bagovi, ovako, onako, uh, imamo, a da probamo ovo, dobro, to onda znači ovako, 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 ok, ajde prepakuj plan, pa ćemo da vidimo, pa kao, znaš, sitnih dakle. adaptacija ima mnogo više nego, nego u, u recimo, ono, dakle. TV-u i filmu, jer ti ovamo ne možeš da priuštiš sebi da radiš ono iteracije i adaptacije zato što treba mnogo veći broj ljudi da da upregneš i mm -hmm. logistika ti je u stvari zeznutija nego nego ovde. Da, pa druga druga stran, period produkcije je mnogo kraći. Da. Na, na, da, posebno to je. Da. Hiper. Da. I i između ostalog znači kao ako tu nešto menjamo, aha, znači da li menjam lokaciju, menjam svetlo, menjam, ono, treba mi, da li ti treba rekvizita, jedna, druga, treća, da li ti treba, ono, akteri ispred, ispred kamere, može, ne može, njegov, ono, da, znaš, ako su i ole zbiljnije stvari gde imaš zvučnije imena, tipa kao voditelje ili članove bilo kakvog žirija, ono, no. u bilo kom formatu, koji to radi kao dodatni honorar, ja mogu ova tri dana u ovih mesec dana. To je to, brate, gradiš, znaš, nema... Nema, da, nema prostora ne, ne, nemaš kad, kao, znaš, prvi sledeći termin je, znaš, ne, znam, ne znam ti nija kad. Kao, ne, ne, nemaš, tu nemaš ono, do tad stoji, stoji sve, nemaš tu, nemaš tu opciju. Znaš, ovde, opet s druge strane, gde smo kao, sedimo, statični smo kao, u firmi smo, u kancu smo. Da. Znaš, svi su tu, svi su na raspolaganju, svi smo na plati. Nije pa omrak, nije... Svi smo pa na, ono, ono no, pa na plati smo, kao, ajde provamo promenimo, ajde provamo promenimo. Šta nam to menja, menja nam što ćemo kao ovo, nećemo isporučiti tad kad smo rekli, napravimo procenu, isporučit ćemo za dva dana ili za dve nedelje kasnije, onda se to vaga i kao, ok, možemo da priuštimo sebi, ne možemo da priuštimo sebi, u odnosu na to... Ove, ovaj, ali kao, takvih diskusija ima ima mnogo više. Da. Tako da. je češće, ali mnogo manje sredstvo. Da, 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 da. Da, to je da. Postoji prostor da se da se primeni izmena. Pa sad, da li manje ili veće to i da li će da se prihvati star procen. I u krajnjem slučaju ti negde i računaš sa time da će ono da će biti da će biti iteracije u svim tim estimacijama koje radiš ti moraš da uračunaš i buffer za tako neke stvari, ako imaš prostora, ok, ako imaš prostora, da, da. ali u većini slučajeva imaš, imaš prostora, zato što manje više radiš planiranje unapred za neke stvari. Znaš kao, ok, treba se uradi to, aha, ok, ajmo da ga izanaliziramo, da bi uradili to, nama treba toliko vremena. Kul, cool. hoćemo, nećemo. Da li ćemo da, ono, je imamo vremena, ako imamo vremena, kul, cool. Ako nemamo, ok, ajde da ga malo ono, tone down downujemo, da, ono, da, da smanjimo skup, pa ćemo da vidimo. Znaš, mnogo više može da se da se dogovara, pregovara, adaptira shodno okolnostima koje imate, shodno luksuzu koji imaš ono kao vremena. Da. Ili ako nemaš vremena, kao nemamo vremena. Da, ide tako kako jeste. Znaš, da, da, Postoji opcija cut. Da, da. Znaš. Tako je dobro, jedna ja igra, <laughs> imam toliko stvari koje mogu da uđe u nju, mislim, jedna igra može da se nikad ne završi, koliko stvari može da uđe, ali realno, upravo to definisanje skupa je ono što, što daje na kraju proizvod. A, evo, s koliko si ljudi pričao i kao do, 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 sada, koliko puta si čuo da je nešto ono, u, u, u koncept fazi i u, i u dizajnu napravljeno mnogo ambicioznije. Znaš, Bar zbog toga, okej. Okay. Ajde idemo sada ono full mental. Da, da. Šta je ma, najveći? Šta je, je najveći, okej. Okay. Pa ćemo onda da ga lako ćemo da to onda Da, to je... Mislim, konkretno software development, ali software development kao takav, da ja sad da napravim na primjer među gaminga i, i, i toga. Upravo što jedna igra kao takva, negde u svom osnovnom nekom sklopu dosta naginje ka nekom waterfall principu, jer je to opet proizvod koji ima svoj početak, razvoj i kraj. Za razliku od software developmenta gde ne postoji, znači aplikacija, jednom kad se napravi ta aplikacija, te aplikacije mogu da se puštaju uglavnom u svet, u nekim ranim formama, u nekim, ne, sa nekim jako malim uh, setom funkcionalnosti gde ti onda to postavljeno dograđuješ, osluškuješ, gledaš ti možda kreneš da naplaćuješ to, da poboljšavaš jer si rešio neki osnovni problem, a onda ti nadograđuješ na tim. Ali jedna je igra. I u, da ima... I u, aplikaciji ti imaš taj luksuz, ne uvek, ali imaš luksuz da kao, okej, okay, želimo da, znamo šta želimo da napravimo, ali nisi nužno vezan ono rokom, to mora da izađe tad. Da. Ne Znaš. postoji release koji je public, koji je fanfare, koji ima Jer softver kada izlazi on nema fanove, igra kada izlazi ako je najavljena i ako je postojeća frižiša, frižiša kao što je to Ubisoft, će oči da vam povade. Znaš kao, niko, niko od nas se neće nahajpovati zato što će kao i e banking aplikacija da izađe kao ver verzija 3.0 kao, okay, da li će okay. izađe danas ili za šest meseci kao znaš, da, da. kao koristit ću, jer moram da je koristim, ali da sam nahajpovan oko toga, ne. Da, da, znaš. da. da. <laughs> Samo će da mi je spuste i bit Da, da potom, ali kao ne, okay. zato ima luksus da kaže, ok, kao, ajmo, ajmo ono waterfall, da isplaniramo od da. početka do kraja, što ti ovamo u, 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 u filmu i TV-u zapravo moraš da imaš. Da, to nema, predprodukcija je sve. Da. Kao ludilo, da, da. Ne, ali sviđa mi se pored TV, igre, software, development. Pa, znaš, ono, u tri različite zveri, što bi rekli, da. Ali opet ti je negde, ono, suštinski posao ti je manje više vrlo sličan. Znaš, ti treba da napraviš nešto i imaš ekipu koja ima te, te i te profile ljudi. Opet barataš, znači, Resurs su Resurs ti, mislim, su ljude, zvuči da, ružno, zvuči odvratno, da, Ovaj, ali, da, ali, ali, ali sa organizacione strane, znaš kao imaš jedan element su ljudi, drugi element je novac, treći element je vreme i ajmo da iskombinujemo, da napravimo, da napravimo plan koji će da bude dovoljno izbalansiran za ono što nam treba u odnosu na to koliko para imamo ili koliko vremena imamo i onda tu sad ga modeluješ prema, prema tome i kao to ti je to. Сад само to. Sad samo koji su profili ljudi, koji su job family uključeni. To su sad specifičnosti. Znaš, da, li smo, da li smo na livadi 12 sati ili smo u studiju ili smo u kancelariji kao da, da. 8 sati. da, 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 da. <laughs> između ostalog. Ove, znaš, to, to, to je ono što su ti kao da, da, osobenosti, osobenosti kao i razlike. Znaš da li standard radnog dana na, ono, na, na filmu ili TV-u kao 12 sati ili ti kao radni dan 8 sati. I kao da. 9 sat se plaća. I mora da se plati. Zato što treba da se plati. Da. Zato što je normalno da bude plaćen. Da. Tako je, tako je, tako je. Da, da, da. A dobro, to je to. Ono. Izlužen si u TV produkciji filmskoj, izlužen si određenom kratkom, ne kratkom, sve roku produkcije i to bam, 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 ba, mora se izroka. A ovde je to ipak jedan razvučen, dugačak proces koji traje. Ali traje toliko, zato što treba da traje, da traje toliko? Zato što nema... Uh, mislim, i to je sve vreme sigurno ne, ne, ne sam baš napeto, ali postoji plan koji mora da se isporučuje non stop. Ne, okej, okay, naravno, to, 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 to stoji, ali kao ako za nešto treba šest meseci da se napravi, Ok, da, treba šest meseci, kao, zato što ti je neko ko zna šta radi rekao i dao procenu meni treba toliko vremena da se ovo napravi. Fair enough. To je to. Hvala. Znaš, a nemam pritisak kao ovo mora da bude juče. Da. Znaš, ono, ludilo, ludilo, uh, reklama. Da. Da. Znaš. Da, to je tek, da. I kao kraj godine kada ono imamo u budžetu, koliko nam je ostalo u budžetu, toliko, znači, daj, moramo da trošimo budžet. Ajmo još ono... Novogodišnji specijal. Nešto, <laughs> za kada nam treba, za prekjuče. Znaš. Mm -hmm. mm -hmm. da, da li je dovoljno dobar brief, da li nije, da, sve ostalo. Da, da, mayhem, da, mayhem. Ovo je dobro. Mislim, dobro, okej, okay, da, da, da. Sa takvim drillom i ja onda prelazak u gaming ustroj, kod gde su stvari dosta isplaniranije, u smislu, to, na duži rok. Ovi, kako si se snašao, kako je to, kako je ta tranzicija? Ako je uopšte postojala tranzicija, tako? E, ne, postojala je, postojala je. Ono što je stvarno, što je stvarno lepo, i to je kao drugi šok, ono, veliki šok, je što kao ti dolaziš negde, gde zapravo postoji nešto što se zove onboarding plan. Znaš, wow. kao onboarding period. I kao podrazumeva se ti si došao tu u firmu, okej. Okay. Znaš šta, znaš, ne znaš šta, ne znaš sve je to cool, ali da bi ti bio full samostalan i kao produktivan aset u ovoj firmi, ti treba ipak da se upoznaš i sa firmom i sa projektom i sa alatima koji se koriste i sa ono metodologijama koje se koriste. Drđ znaš da se navikneš na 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 sve to i kao podrazumeva se da jedan deo svega toga ili delove svega toga, ne znaš. To je kao šok. Ako ništa, barem specifičnog kompanije i njihov... Pa, ako ništa proces. drugo, tako je, tako je. Ono, interni toolovi koji se, koji se no. koriste, na primjeru nas, kao to su gotovo sve su interni toolovi s kojima nisi mogao da se susretneš, pogotovo na tehničkim pozicijama, ako nisi pre toga radi u kompaniji, što znači podrazumeva se da ti treba određeni period da ti te stvari naučiš Samo ili da se ono adaptiraš na, na, na njih. I kao, to je drugi šok. Kao, aha, okej. Okay. Znači kao ja sad mogu u nekom ono normalnom vremenskom okviru da se upoznam i sa igrom i kao meni je posao da ja igram igru na bilo kojoj poziciji, da igraš igru na kojoj radiš, da bi se upoznao sa njom, da skontraš o čemu se radi. Kao, da, da, da. da. da, da. Znaš, wow. Da, da, da meni je to ono kao... <laughs> Treći šok, kao, okej, okay, je dobro, ovo, ovo i ovo ne znam. Šta gotovo bilo. <clears throat> Šta radim sa time što, ne, što nešto ne znam. Kao, pitaš nekog to je okej? Okay? Kao da, to je okej. Okay. I kao da, postaviš pitanje i nađu se ljudi koji su iz tvog tima ili drugog tima, nije ni bitno, koji će da ti odgovore na pitanje, koji će ti pomognu oko toga. Kao, znaš, nema, ono, znaš, niko te neće gledati ispod oka. Kao, ne, ja ne, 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 ne. <laughs> Shark Tank, ono bazena sa piranama, ono u u u u TV-u ili filmu gde gde mislim kao zvuči stvarno ružno, ali u gomili slučajeva jeste tako. Da te kao pola ekipe te čeka na zicer. Da, da, da. Naš, da, da, da. Kao, I onda shvatiš da nema kao tog, nema tog stresa. I kao, ne, ne, kao, znaš, aha, ok, kao potpuno je normalno nešto ne znati. I onda vremenom tako, daš kao učestvuješ na, ono, na sastancima, čuješ se što sa svojom ekipom, što sa ekipom iz drugih studija, radi se nešto novo, prezentuje se ovako, onako. I onda dođeš, nađeš se na sastanku gde, gde čovek koji je u firmi, ono, 15-20 godina, koji je na, na ono, na kao ozbiljnoj producentskoj ono, ovoj poziciji koji je zverka. Da, Koji najnormalnije otvara sastanak sa kao, dobro, ok, treba da uradimo to. Znamo koliko znamo. Ono što ne znamo, naučit ćemo. Ajde da vidimo, da sad za početak da se dogovorimo koliko nam vremena treba da skontamo što više možemo da skontamo šta ne znamo. Da bi onda krenuli da tražimo odgovore na ta pitanja. I kao, B Bo, <laughs> znaš kao, toliko je normalan pristup kao svemu, jer kao da, kao brate, ne znamo to. Da, pravično ovu stvar. Da, kao, ti znaš ovo, ja znam ovo, on zna ovo, super, spojit ćemo to, ali kao to nije sve, kao, sigurno ima stvari koje ne znamo. I kao to ti je osnovna premisa. Znaš kao, ne moraš da znaš sve. da, da. da to je, da. <laughs> Овој многу е лепо бити тоа дел од таков система каде мислам постои ево компанија која ме се радио што овој има примера заиста каде има им постои така приступ. Овој и онако на што мене на, тоа на, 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 најфасцинантно е овој тоа што кажеш како да ти би да седиш да играш игру. Па да е еден од тако можеш да на, научиш производ да го тако назовем, на кој радиш што е on jer kao ja, moraš ne, da moraš da razumeš ono što radiš. Da. Znaš kao jer kreativna industrija. s te strane kao ta, kao ne ne mogu da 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 on moram barem da da na poziciji ono u produkciji kao pozicijo. Moraš da razumeš za početak proizvod, odnosno igru. A onda i šta svako od tvoje ekipe radi na tome da bi sa razumevanjem mogao da pristupiš pravljenju nekog plana ili ili vođenju ono realizaciji nekog plana, ono svemu kao, znaš, moraš da razumeš to. Pa da. Da, da. Ovaj a kaži mi sad generalno konkretno tvoj timu. Sad ja ne znam sad koliko možeš da pričaš znam da da mi mm -hmm. ipak to sve ovaj je interno, kao što si rekao, jel' koliko imaš tim recimo sad ti na projektu na kojem radiš recimo u red veličine ne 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 brojčano stanje, nego ono je pa ne, to recimo pet ljudi 20 ljudi 50 ljudi koji ima ima bilo je bilo je ono projekata koji su mali timovi ono manje od 10 ljudi uh bilo je projekata gde je tim recimo 15ak ljudi ovo ovo sada igra na kojoj radim pošto još ne je još ovih nenajavljeno tolko to to tolko tolko smemu da pričamo to. ali to je recimo tim od nekakvih ono 15ak 16ak ljudi Dobro. Bilo je, bilo je ovaj, igara na kojima smo radili gde su timovi bili i po 40 plus ljudi. Znaš, tako da to varira u zavisnosti od toga šta se ti dogovoriš sa lead sajtom da ćete vi, vi raditi ovaj, konkretno u Beogradu. Da. I onda na, na, na kontu toga, ok, znaš, kretali smo sa timom od desetak ljudi, onda smo vremenom krenuli da uzimamo, e, mogli bi i ovo, mogli bi i ovo, mogli bi i ovo, aha, ok, ako uzmemo ovo, imate kao bazičnu ekspertizu, imamo, cool, super, nama treba to i to, dobro, za to mi imamo, lupam, pet ljudi, ali će nam trebati sve zajedno 15, kao, pa dobro, jel možete zaposliti još kup, Možemo. Pa, zaposlite. Znaš, i on tako krećeš da onda, ono, gradiš, gradiš mandat da ga obogaćuješ, da, da u stvari širiš širiš ono pip, svoje pipke na, da, da, da. na, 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 igri. Ove, krećeš da širiš tim, kreće ono organski, organski se dešava rast, ono što kvantitativno, što, što sa strane ekspertize ljudi koji, koji rade. Znaš, i kao potpuno je nekako prirodno i normalno sad kao opet, znaš, nema, nema pritiska. Kao, da, da, da to znaš, kao, je. Znaš, da. kao, da. hoćete da rastete? Kao, pa, hoćemo. Pa, ajde, kao, Ajde da vidimo gde bi mogli da raste. Znaš kao? Damn. Damn kao. <laughs> Zašto <Svjerno. nisam ranije? Da, da. Znaš? Da, da. Genijalno. A kaži mi, ovaj, ajde prvim što nastavimo, ovaj, samo da li si zapio? Može. Što da ne? <laughs> što da ne? Da, ja sam popio vodu. Uh, na redu je pivo. No, neće da se prospe, dobro. Si pio hop topod, jesu? Jesu. Jok yes. yes. i nisi. <laughs> Divno. Vočka sta, kako je to na, najem svaki put? Vočka sta, rože, ti mu postavlja. Standardna priča. Al, je tako. Mislim, ovo je živo. živo. Ili? Zdravlji. Kralimo ovako, je A, tako, tako. E, a, dječko car, standardno, za tebe, hvala, hvala majčicu. Hvala. Ovaj mislim da smo bili veličinu jedna planinska a, tema, nice. za ove hladne dane, nice, nice, iako nice. nisu toliko hladni. <laughs> a, nice. A, tako, tako. Hvala. Hvala, pa, nema čemu, nema čemu. Hvala, dečku caru. Veliki, veliki pozdrav e. za ekipu. Ovek, de, de, mi reci, ovaj, da možeš može... staviti gde god. Mi smo možeš i ovde, neka ga tu, neka stoji. Ovaj, a, da, onda. da, da se vidi, kao da, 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 može, može, kako god. Ова и то то. Ова Херон Милер. Опознат со опусом, колку знам. Да, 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 то то то. Седео на истом. Да, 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 ја. Седео на човекот. Молим. господин Милер. Ова да, да, мој, мој милени бенд, мислам, мој, мислам, оно, кој сео едно, знаеш како. То е тоа. Јас сум купил во моментот био себе столицу и буквално ми спасла леди Не, не е видено, не е E tada nisam konao da sam sedao na nekoj onako, default neko ono, ne ne moguća kancelarijska stoličica, koja se raspala, rasklimala, ovo se ona to nekako peglo, te sve uh, neprirodne uglove, tako što sam ja onda se krivio da bih dobio poziciju koju mi treba, i u samo jednom momentu krenula leđana, da, da me kidaju, ono. Srodio si se sa ono, da, bukvalno, sa njom. Da, bukvalno, da, da, da. da. I onda mi neko rekao kako promeni stolicu, ma rekao ma daj sigurno. Jeste, <laughs> je stolica kao to, to je se kao problem. Probi da menjaš stolice ono u toku dana. Mm. Um. Znaš, da, da, da ono da vidiš da, da vidiš razliku ono da, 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 da teraš malo i telo da se adaptira i prijaći ti. Da da, jedno radi se nekom domaćem kao da kažem startapu. Jedno su nekom momentu oni kao poručili od raznih proizvođača stolice. Između ostog bio onaj sale, onaj Heron Millerov, onak što on nekom mrežicom ima neki kao trapezoidni mm -hmm. naslano. I sad, to je manja stolica od ove, ali kao stiglo je to, stigli su još neki, neki drugi brej, neki domaći, neki strani. I imao sam priliku da baš radim to, sedeo sam recimo po dva, tri dana na jednoj. I onda smo se mi u kancelariji menjali ovaj, da vidimo kome šta prija. Mislim, i, zaista je čak taj sel koji nema toliku potporu kao što, mm. recimo, Iron ima. Te, brat, to je nebo i zemlje, odnosno na bilo šta. Nisu bile ni jeftine te što su druge koji su bile konkurentne, Znači, nisu bile neke bezveze, to lice bile su dobre. Ali jednostavno, taj sistem koji oni, mislim, okej, okay, da, nije jeftin, ali... Znam, je. ali kao platiš jednom, to je to. Bukvalno. znaš. Bukvom. Da ne bi išu kod lekara. Mm jest. Ovaj tako da eto to je ovaj lična preporuka uvek bila. Znaš kao pogotovo ako radiš sedeći posao, ako si ono mm. kancelarijski, kao e to je isto još jedan od šokova. Da tebi, da, posebno. Jer jer kao da ti ovamo, okay, imaš dane kad si u kancu i imaš dane kad si na na setu. E sad set je od ono može biti studio, lepo, toplo. Natkriveno, sve da. sve okay. Ovaj može biti livada livada sa, kiša sneg sa random ono <laughs> s, <laughs> da daš, ono uh, biom po po zimi <laughs> kiši sunce sneg ili košavi znaš kao to tako. kao to ti je to ti je life on set je znaš i kao ne možeš ima to svojih čari ali da kao za snimajući dan ti ako nisi prepešačio 10 km to je ništa nisi ni snimao ba, ni nisi ni snimao bukvalno uh, bukvalno znaš И onda kao dođeš, kao, op, kat, kanc, stolica, kompjuter, то da, to je to. Da, da, šokovi. <laughs> da, da, bukvalno, bukvalno, da. Da, baš je ono, uf, love, hate. Mm. A bukvalno je to. A love, hate, bukvalno je to, da, zato što se navučeš se da, da. i, ono, mislim, Produkcija je zabavna, ja sam radio snimanje nekih spotova, pa to traje recimo 3-4 dana. Znaš ono, on to set, kao, to, to je droga navučeš se na to, vrate. Znaš, ništa to mnogo dopada, ja sam bio pozvano, ja ne želim ništa drugo u životu da radim osim ovoga. Ove, ali je, dobro, ja sam to vremenio poslu, nisam mogu tome sa posvetim, jer opet to je, pf, to je toliko nesigurna lova, posebno to što sam ja kada radim, kao mater. Znači, čak ne, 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 to je bio pipe dream, nije bilo realno, ali, bukvalo sam bio, ja želim da bude na setu, mene je to, to je, to me hrani. Znači, jer režim... da je upravo taj problem, taj problem solving, U live produkciji, ja sam, trebali smo da radimo neki kratki film i dolazi, trebali smo da snimamo snima kod kuma u kući, i on ima neku frku i nije moglo. I on mi te trebao u 7 da se nađemo, ja u 6 saznajem da nemamo lokaciju. Prva cena, pr pr prvo snimanje tog mm. kratkog filma. I gde sam ja u tom momentu? Ja sam kod kući. I kao, okej, okay, scena. Pošto ono ima neko super, ono, neki podrum, neko ludilo, ono, baš onako veliki prostor, može da stane više ljudi, može lepo se lepo namesti i rasveta i, i, i kamere i sve. Ja reku, ništa, da vidim šta imaju ja kod mene u podrumu. Ono, sviđa kod mene u podrum, i onda znači prostoricu prepuno stvari. Okej, okay, ovo može da se upotrbi u kontekstu, malo će mu glube da promenimo, bit će to okej. Okay. E, tako smo klinicama. Ovaj, i taj moment, onda jednom, ne znam, pada kiša cijela, ne možemo snimati. Sedim u kafiću, blejmo. I to je bilo super. Seli, ispričali se ono, osam sati blejali, čovječ. Osam sati. Ne, mi smo imali ovo kad smo, kad smo radili. Izvini, i onda nam <clears throat> prođe kiša i kiša je prestala kad je krenuo golden, golden hour. Samo se razbistrilo. Trči. Trči, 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 Odma, i odmah, odmah. bilo nevratno. Pritom, koliko ti traje Golden Hour? 45 minuta, naks, sat vremena, naks. ako si ono... Da, da, da. Srećom bili ako smo Mi smo otišli. Da, da, da. no. otišli, bili smo na lokaciji, ba, tipa minut. Mhm. Mm -hmm. Bukvalno ono pored. Ovaj tako da je bilo iskače s njima i da to je bilo da. Ne, ne ovo ovaj, je, mi smo Sreće. imali smo, imali smo mi iz produkcije koji ok kao tad u tom periodu sam sam живеo solo. Ove, i bila je relativno oskudnije nameštena, nameštena Gajba bilo je prostora, nas par smo imali kao to, kao, evo, ključevi za ne daj Bože, ako ti se desi tako nešto, da ti pukne lokacija, bilo šta, evo no, ti ključ uleći, uleći kod nekog od da ekipe u, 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 stan, imaš backup lokaciju, ako možeš da se za pokrpiš ne za ne daj Bože, to je to. No, da, da, meni to je bilo, onda isto glavni negativac orta koji treba da glumi, On je, znači, ono, trener brazilski jiu-jitse, znači, ova cačina, je, braca, pozdrav za cobru, brate. I on je trebao da dođe, međutim, njegov uh, trener sa kojim radi, znači, se razboleo, nije mogao da da dodrži trening, on je morao da dodrži trening. Kaže, brate, ja ne mogu dođem. Deset minuta pred početak mm. snimanja. I onda opet zovi, traži, koga je, znate nekoga, ko zna koga, i onda, drugarica našla tipa, ovo, ovaj, je došao dečko nešto na motoru, rekao, može, izgledaš, okej, okay, budi opasan. To je to. <laughs> ne, ali znaš kao takvih, što je najgore, u, u velikoj većini slučajeva ćeš rešiti problem. Na ovaj ili onaj ne, način. Ne, mi smo bukvalno bili otkazujemo to ne, ne, to to. nemamo čovjeka. Ali kao, u tom trenutku, kad si stvarno pred, ono, pred liticom, će da ti se upali ono neki ono animalni instinkt i naći ćeš rešenje ono iz, iz očaja i kad ga rešiš na taj način. Pa je tu još kao i, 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 i kao određeni krug ljudi uključen u to. Znaš, znaš koliko je to pivo posle snimanja slađe? To, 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 to ludilo, to je... Ne, ne, baš ovaj, no, baš onako, ne mogu se kaže adrenalinski raš, ali je non stop je, Ne, nije opušten posao, daleko od toga, ali je toliko zabavan. Mislim, i opet si na polju, radiš sa ljudima, posebno ako ti je gotivna ekipa. Sad, ok, da tu ima situacija sigurno kada ekipa i nije gotivna, ali, ali ok. okay. Mislim, ti su u svom se. procesu i Ma, te rešta. Toliko, toliko, ljudi sretneš i upoznaš i sa toliko ljudi sarađuješ da, da, da prosto moraš da budeš ti adaptibilan da. ka da. drugima inače nemaš nikako nemaš, nemaš nemaš nikakve šanse idemo što ne pali da ne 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 baš mislim ono ovaj drugo radili smo radili smo ono kao projekte koji su stvarno bili ono zahtevni fizički zahtevni završimo sezonu i dešavalo nam se da kao dva meseca znam da naravno dva meseca neću ništa drugo raditi ono hoću da sedim i da gledam u vodu dva meseca, jer smo pukli <laughs> skroz. I onda posle nekih ono mesec dana tako sedenja, gledanja u vodu, slow drinking, da, da daš, na tenane. Na tenane, ovaj, onda posle nekih mesec dana kao, evi ga radio ponovo. Kao, mm. Jok ti, jok ti Daš, da, da, da. Je da. tu, zašto? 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 Kao, zašto? smo ludi, <laughs> kao, daš, ali da, kao, da, da, ne, ne. Da, da. Kao, daš, kad će druga sezona? Da, da, da. Da, da, bukvalno, bukvalno. Da, meni je to bilo ono, smo snimali još tu i noći i do kasno, i to ne spavaš i to... Ma no, nema, ne, jako to... Ali... Buf, da, meni se mnogo sviđa, to je meni ono... O. Ne, ozbiljna je droga, da. ozbiljna je droga. Baš onako, jer... Zašto sam sad se osvrnuo na ovo moje miniskulo, ono jako malo iskustvo u tome? Jer upravo to, jer, jer si ispričao o tome koliko je stresan posao i koliko je to, ali sam teo da, da bacim taj dodatni, dodatno svetlo na to što je to mnogo zabavno. Jest. Mnogo je interesantno, mnogo je živo. Jest, jest. Znaš ono, dinamično. Pritom ti upoznaš tu gomiletinu nekih ono, ljudi. Pogotovo kao, ne, ne znam iz kog razloga, ali noćna noćna snimanja, ono, to te zbliži dodatno. Uh, znaš ko, proveli ste, dočekali ste jutro zajedno na, na, na setu. Ono, ispijeni. Da, da, mrtvi, nisi ma, nema, zate, ne o. znaš više, znaš, ono, niš, znaš, kao, šalješ ekipu da ide da spava, tačno viš kako ono ljudi padaju. Znaš, uh, dešavalo, dobro. nam se, dešavalo nam se da smo, ono, da smo omašili Jebi ga, znaš, kao naprali smo neku procenu koliko će nam trebati vremena za određene segmente da nešto snimimo, ispostavilo se da smo omašili tragično i samo skontaš u 6 popodne, kad je trebalo da završiš, da u 6 popodne smo tek na pola i kao da mi idemo ohoho u noć. Ništa, vrat, pauza, okupiš celu ekipu ljudi takva i takva, takva, takva i takva, takva stvar. <laughs> Ti kao organizator ili producent staneš pred ekipu da izvineš, spustiš gaće. Mm -hmm. raz, pa ne, ne, ono, znaš, ogoliš se, ljudski se ogoliš i kažeš ljudi takvi i tako, ono, priznaš grešku, jebi ga. Znaš, zeznuli smo, nemamo mogućnost drugog dana, ovo moramo danas, kako znamo i, i umemo, znaš, smislit ćemo druga dnevnica je najmanji problem. Ma da, ma u Celo, da. u celoj priči. Onda ti ono periodično ideš pa kažeš, ok, nema, ručak je davno prošao, uvodimo večeru, ajmo, ono, wish list, šta ćete za večeru? Šta god, znaš. I onda ništa, ideš po, budeš po trčko, da, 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 obrneš, radi, da. <laughs> obrneš fast foodove, Pritom kupiš, da, da, da. naš, ne znam, ono, i čokoladice, i sladolede, i svašta nešto, napraviš od toga celu, ono, celu feštu. Da, da. I tu na ono, na mišiće. Jeste, mislim, to, im, to, to, to je bilo, recimo, snimili smo taj kratki film, to je bilo kod Rtakinje na Gajbi, potpuno neplanirano, jer smo opet izgubili mm. lokaciju neku. I onda je bilo, jer smo od ujutru snimali od, od tipa od osam, a to je sad već tipa 90 uveče. I svi su mrtvi, i, ali, šta, ali šta je ključ? Svi rade za džabe. Ma, to, to, ja ne stud, plaćam. Ma razumeš? <laughs> Oni su spalili ceo dan. Šta ja da uradim, razumeš? Rekao ljudi, ajmo napravimo pauzu, ajde da večeramo svi zajedno. I onda šta ćemo? O, do, ne, to, upravo to, to ta klopa. I onda sedimo i onda svi ono puhćimo kao vrata, smo izginuli danas kao vrata. Ono. Rekao ljudi šta dan kažem, kao to je to, smo? ali smo... je li vam zabavno? Ma kao jeste, vrate, rokamo, idemo. Ono. Radili smo neki studentski je, film, kao nemaš. Nemaš, ti ne, si nemaš. od ono, kao, od, od faksa si dobio kovertu sa, sa lovom za ceo film i samo si ovako prosledio vlasniku lokacije i kao to je to. No, no. Mi više love nemamo. Ajde sad da se snalazimo. Ali smo imali, imali smo super smo foru napravili. Dogovorili smo se sa, ovaj, sa Trpkovićem no. koji oni rade do sedam. To je to. Dobro. Ja, jer nema, potrebe, jer nema potrebe da radi duže od toga. I uspeli smo da se dogovorimo s njima. Ono, ljudi, mi smo studenti, nemamo love, možemo da vas potpišemo, nam bi značilo, bla, bla, organizovat ćemo tako. U pola sedam ja dođem, oni mi spakuju za desetak ljudi koliko je bilo u ekipi, 15, spakuju mešano šta im je ostalo u tom trenutku, spakuje ti, i su hvala i kao imali smo moment i onda ekipa jede šta god na random i kao imali smo igru, znaš kao šta će danas da, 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 da bude, <stipula> šta će, da šta će da da danas da uleti, ali kao doneo si, ljudi su ti uleteli sa njima restlovima, Ok, nama je o, pa to. Dobro, to, to su restove koji su potpuno legit. Mislim. Da, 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 nije od prekjuča. Da, da, da. Bekoga da, je možda pred tri sata, kao, znaš, da, da, u, tom fazonu. Sve je Da, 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 da. Dansamo, Ali kao znaš, nekad je malo više slađih stvari, nekad je malo više ono slanijatura, šta ti uleti, to je to, ali je kao te večere su mi bile jedne od najslađih. Jer kao ekipa čeka i u fazonu šta će da bude. I... Kinder jaj. Kinder jaj, bukvalno kinder jaj moment i kao to je to, kao stigla večera, daš, ne vez, ajde kao, radimo celu noć. Jer, daš, ili ovo, znaš, druga večera, treća večera, nije bitno, rekao, ja sad idem dobrnem krug da nađem Ne znam, ono, Mac koji radi, kupio sam da sladoled, ne, ne, znaš, ono, izmišljaš, vrate, da, kao, evo, evo, ono. Čip sa trafike, ovaj, da. <laughs> Bokvalno, kao, da, da, znaš, da, da. ali, kao, znaš, ume ekipa da ceni i taj moment, kao, da, kao, zeznu sam, jeviga, zeznu sam plan. Pa dobro, ali nekad je i znači plan da se snima 24 sata. Ako mora, mora. Ok. Rok, E, ono što je, što je, kao, Ako znaš unapred, pa ga pred, predstaviš ekipi kao tako, to je onda cool. No. Ali ako na pola skontaš, ili ako ti znaš, a nisi rekao ekipi. E, eh, da, to nije okej. Okay, no. To baš nije, to baš nije okej, okay. no. znaš. Sad, vraćamo se ovde. Znaš, gomilu puta ti sad ovamo, da li je overtime plaćen, nije plaćen, da li imaš u budžetu, nemaš u budžetu... Mm. Uh, zavisnosti od toga kakva je produkcija, da li je gazda računo s time da će da ono, plati, neće da plati kliza, naš neće Da kliza, da... I ti, ti momenti, ono, ono, ovej, momenti balkanskih produkcijskih kuća da, da, da. i, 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 to. Ove, i kao, s druge strane, ovde, overtime, da kao, ok, ali mora da bude isplaniran. I mora da bude. Da, ne, ne, kao sam bleo sam na na posto 5 sati i kao sad ću da radim do 10. Ne, uči, ne, ali kao, znaš, ne može da kao, e, sutra imamo radni vikend, nema toga kao, da, Ćao, brate, neće. Znaš. Moraš da znaš dovoljno dovoljno ranije da najaviš ekipi. Nije problem, ostaće ljudi da rade i za vikend, potencijalno za praznik, ako treba, znaju da je frka, ali kao imaš tu obavezu ne samo moralnu, nego kao i, i ono i poslovnu. Ljudima najviš dovoljno ranije da mogu da, jer kao ti ljudi imaju svoje živote, dakle. za početak. Ako imaju porodicu, decu, znaš, šta god u šta životu... Šta god, da, ne ne mora da ima ne mora da ima kući, ne mora da ima, da ima, da, da ima, da ima kući, kao znaš, right. hoću da idem kući, kao ja sam radio svojih 8 sati i nisam planirao da radim vikend, zato što apsolutno imam pravo na to <laughs> da ne moram, znaš. <laughs> Kako o, je, naš, tako je ako dovoljno ranije isplaniraš, dovoljno ranije najaviš, svi će biti ok sa, sa time, jer kao to je to. Znaš, samo normalan pristup poslu, vrati, organizaciji. Da, da. Ništa više od toga, mislim. Da, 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 kao, kao problem, problem zapravo nije problem ako dovoljno rano saznamo za njega. To je jedino što je bitno, brate. Da, da, da. da. Ja sam jedno vreme, ovaj, u Telenoru kad sam radio, imali smo situacije gde ima toliko posla da ne, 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 ne može se stigne. I sad, ja sam radio sa, zaista raznim timovima i onda smo se tako ovaj, po firme, sad tu drugari, poznanici, kolege, sad gotoviš se ti sad ljudi, tako sedimo na, na ručku, klopamo, pričamo i u nekom momentu ko <laughs> ne možemo da stignu sa Doni, ne možu, ja ne mogu, ne, ne možu stignuš, mnogo posla, neki pritisak, šta god daje. I, ovaj, I u nekom momentu je bio dogovor kao, uh, oni se dogovaraju kao, e, kao ćemo da radimo, kao idemo na knjaz, tip, to, tipa petak, a oni se dogovaraju za knjaz za subotu, oko keca se nađemo, sedimo, radimo, čukamo, ručamo, izblejimo, posle možemo na pivo i to, ali da rade. Ovaj, ja sam jedan put na ne, ne, nekoliko navrata, nisam išao sa njima, trebalo je, ali na kraju nisam otišao. Ali sam imao druge stintove takve, gde mi svojevoljno se skupimo, oni rade svoj, znači potpuno ne radimo na istom projektu, ali se skupimo i sedimo i u kafiću, gde god, na, na splavu, nađemo neki dobar setting, nešto gotivno, i sedimo, svako radi svoje, čukamo i kao blejimo, pričamo, tu smo zajedno. To je to. To je bilo mnogo cool, zato što možeš. E, ali šta je problem? <laughs> to tako ne treba, jer smo mi radili posao <laughs> koji nismo bili plaćeni, da kažem. E, dobro, okej. Okay. To nije overtime. To smo mi svojevoljno odlučili da umesto da ostanem do 10 uveče, ajde da idem kući u 8, pa ćemo za vikend da sedimo da radimo. To je baš bio neki period, ono, ludački gde je dosta tog overtime-a nije ni plaćeno i tako dalje. I sad tu se onda postavlja opet pitanje, uh, stalo mi je do mog projekta, mm -hmm. a firma je takva da, to je u vreme Telenora kad su bili oni masovni otkazi, znaš ono, otpuste 100-150 ljudi u jednom danu, i onda umesto četiri čoveka u timu, ostanu tri čoveka u timu koji treba rade istu količinu posla. I to je baš onako bilo, baš je bilo bullshit, ono, nije, nije bilo okej. Okay. Imao si te momente i kad je, kad je krenula korona. Aha. Ovej, gde, kao odjednom smo svi kod kuće mm. i kao hoćeš, nećeš, radiš od kuće jer moraš, tu si, pa u, ovaj ono, u jednom trenutku lockdownovi i ne, nemaš gde ni da, ni da odeš. I onda je gomila ekipe u stvari neplanirano ne, ne overtajmovala jer A, ostane da, da, da kao, znaš ako živi ako živi solo nema nema ono nema obavezu nema da neke mora sa, druge obaveze da. da negde mora da bude da da sa nekim mora Nekoga da nešto drži da šta god da ono da provede mm -hmm. neko vreme negde nema kao tu si gajbi si pa doko ostaću da radim duže čuku dve za vikend kao dolazi vikend lockdown vikend šta radiš šta da radiš šta radiš čoveče kao u kući si kao ako ako si ono okay otrčao sam do prodavnice i nazad kao sedim gajvi, pa dobro, ništa i sve da radim. I onda si imao kao gomilu nekog to fantomskog ono overtime-a, da da, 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 koji nije nigde obračunovan, jer kao ljudi nisu hteli nisu ga da ga... Nisu ga prijavljivali, nisu prijavljiv, ga smatrali kao nisu tako. Smat... Oni prvi, rade to. na projektu koji vole i hoće da ga rade. E, hmm. međutim, gde je, gde je problem? Imaš kao problem po dve linije sada tu. Prvo, jedan, jedna linija toga je da, da kao ti ćeš dnevno ostati čuku pola sata, sat vremena, dva sata, pa ću da radim vikend, malo, dva, tri kad sata. Kad mi stigne, kad mi dune. Ok, da. pa kao dosadno mi je uveč, nemam šta da radim, ajde ću malo da sedem da čeprkam. Prvo, što ćete fantomski opet za mesec, dva, tri, ali u nekom trenutku ćete sačekati ono, će. burnout. Tako je i onda samo odjednom će ti čovek biti neupotrebljiv, mm. a da neće imati pojma šta ga, je, šta ga je snašlo i kako je do toga došlo. Drugi problem je što ti zapravo nešto je urađeno za hipotetički 10 dana sa, ah. sa recimo neki proseku bilo kad razvučeš prosek sat vremena sat vremena dnevno overtimea na dve nedelje to je 10 sati. Uf, to je zajebano, da. 10 sati ti je pa 10 sati ti je realno dva dva radna dana. Dva radna dana, dva, da, efektivno, da. da. I sad ti... A to je efektivno radno vreme, tih 10 sati. Da, da, da. Je da. pisanih ono 8 sati, pa pola sata pauza, pa, pa dana dana. računaj da u 8 sati da. radiš 5 sati, realno, da. On, Kafa, se... Te... pauza, WC, znači, nešto, ovo, ono, da. Tu, da. 5 sati radiš. Znači tih 10 sati ti je hipotetički 2 dana na dve nedelje. Znači na 10 dana to je 2 dana. To je 20%. Tako da si ti kao imao 20% vremena koje nisu nigde uračunate. A ispada da si deliverovao... A ispada da si deliverovao nešto. Hmm. I onda ti, ti, ti momenti potpuno ruše estimacije. Hmm, da. I sad... Koji je tvoj velocity? A ti imaš 10 sati <laughs> to e, kao, ovo s što znači, bi rekli. Da. kao da. to je na ono, na, na mesec dana, to je četiri dana. To je mnogo. Znaš, na tri meseca to je dvanest dana. Dvanest dana rada. Znaš, to je dvanest na... dana kao. Znaš, mislim kao, to ti je ono, sumanuta, sumanuta količina. I onda šta se dešava? Desiće nam se, proći će lockdowni za mesec, tri, Aha. šest, nije bitno. A te biće metrike da pokazuju da Upravo to. Deliveruje, ubija, da tim da... deliveruje i onda kada se... Taj, taj, znaš, stvari... Zimski period je. Lockdown u zimskom periodu. Vrat, šta ću da radim? Ja. Ne. Se, I onako sedim za kompom, radiću, Sve okej. Okay. Doći će leto. Pa vrate, neću da sedim kući. Pa, po, idem da prošetam. Nije bitno. Idem na reku. Idem na adu. Šta god. I onda reporting u kanal. I onda samo skapiraš kao, e pa kao, za to nešto nam je pre šest meseci trebalo kao mesec dana, mm -mm, brate, sad nam, realna procena je da nam je trebalo dva говоримо све I pritom to govorimo sve na nivou jednog čoveka. Multipliciraj. A, do, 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 da, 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 čoveka. Mi sve vreme pričamo, tako, tako, tako. Mi sve vreme pričamo na, na, na nivou <laughs> jedne osobe. Ako tim ima deset ljudi, pa čao. Brate. Ćao, tebi su sve, vijenje, ma tebi, plan, da, ćao, ma gotovo, je, brate, tebi je plan... Da, brate, tebi je plan u kanalu, znaš. I onda skapiraš da će ti da će ti kao trebati ono sumanuto ti overtime koji niko nije planirao. Dakle. Da ispratiš da, ti to. Da li sa vremenske strane, da li sa budžetske strane znaš, nastaje ti problem? Kako god okreneš nastani ti problem, znači i onda je tu smo to smo skontali dovoljno dovoljno rano. Jeste se upecali na to? Uh e, sva sreća pa je bilo tu kao ono sediš sediš, čitaš, pa i i ti onako, znači kao ne znaš šta ćeš, pa ostaneš. I ti si taj koji, da, ti ne nešto malo tome, da... malo malo ono overtime je, ali kao sediš, čitaš, gledaš i onda jedna, druga, treća, onda neko vidi pa ti spomene, pa onda provalite da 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 je to zamka u koju možete da idete. Sva sreća, pa smo dovoljno ranije, ovaj dovoljno rano smo uspeli da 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 skontamo to i sad imaš redovne ono sastanke i na, i na producentskom nivou i na nivou kortima studija i sve i kao ljudi ovo može da nas ukanali ozbiljno, dugoročno. Drugo, mi nemamo, u tom trenutku nemaš pojma koliko će sve to da, da traje. Znaš, da li će ta korona da prođe za tri meseca ili tri godine, jer nemaš pojma, prvi put ti se u životu se susrećeš sa tako nečim i kao vidi, ok, ako vidiš nekog Online. Da, da, online, cimaj ga, seci, <laughs> da, matori, da, da vokalno, znaš, ono kao, teraj ga da ide, da odmara, da, ono, po, po, po bilo koje od ove, dve, od ove dve osnove. Jer kao, opet, ono, game dev, ono što je... U stvari, tu bi, se, tu bi najbolje bilo da je svako od tih ljudi koji su radili malo više, da je reportovao taj overtime, iako bi to bilo, a neću da kažem, u stvari, ja prijavljivo overtime, u stvari, Pa moraš negde da primetiš. Lakše bi bilo, lakše, brže biste primetili da... Barem zbog vremenske komponente to, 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 to. da skapiraš da ti je, da ti je kao odjednom ti u, u, u radnoj nedelji koja ima... Imaš 20% više rada. Pa znaš kao neko ti je logovao 50 umesto 40 sati. Znaš, da. e, kao ovo nije, ovo nije okej. Okay. Znaš, zbog čoveka, kao, znaš, super što je posao odrađen ranije, da. ali onda opet s druge strane završit će posao ranije, onda će da uđe treća zamka je taj neko ko je, ko je dobar, će da uđe u downtime. Da. Sad treba ne, da sad ga, ga čupaš. Da radi. ne, ja sad šta da radi. Sad treba da ga čupaš iz downtime-a. Kao, fuck. Da, treba kao, motivacija. Da Čekaj, re, da ono, stvaramo sami sebi, generišemo dodatno probleme. da, da. Znaš, da, sad da, da. se bavi, se bavi se time i onda je tu, ono, tolika peripetija oko, oko svega, znaš, kao da iz, iz, iz dosade, sva sreća, nismo ono... Ali niste zagazili previše. Nismo zagazili previše, da? previše to nismo se upecali previše na to, jer smo dovoljno rano ono, skontali šta može da se desi i kao stimulizirali jedni, jedni drugima. I onda to kao krećeš, cimaš, cimaš ljude. <laughs> da, da, ne, šta, da, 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 da Potpuno logično. Potpuno. Zapravo potpuno, potpuno logično. U stvari ne želiš da imaš zamor materijala, to je ključ. Jer to ti ono vraćam se na ono prvo. Da, da. Ne, pa <laughs> ne kao ali... E, šta je u stvari kao game dev Overburn. je, ako gledaš pogotovo ono, u, u AAA, veliki studio, to je sistem koji gde je sporo vozi. Da, maraton, da, nije, nije sprint. Maraton, nije 100, upravo to, vrati. Da. Nije, nije kratko disciplina, nego je maraton. Tako da je kao s te strane tvoj posao da u stvari utičeš na, na ekipu. Ti si onaj pejser. Ti si, pa, da, što je najgore, da, ti kao da, producent i jesi u stvari pejser da. ekipi gde im ti najavljuješ e, u ovom milestoneu treba da uradimo to. To znači, znaš ono, ovaj tempo. Ovde smo okej, okay. ovde smo okej, okay. ovde smo okej. Okay. E, sad, već u ovom mesecu Ovde ulazimo, ovde smo pred kraj, ono ovo nam je poslednji milestone pred pred veliki milestone. Ovde ćemo morati da nagazimo. Zavisno su ti od faze projekta u kojoj si, znaš, ako si u ranoj fazi, onda je onda je ok, ali, ali ako si negde release. bliže bliže release-u ili nekom closing-u ili nekom većem onom milestone-u da. FP alpha beta šta, alfabeta, god, daje, šta da. god, ulaziš u closing period, znaš da je tu ono bug fixing da da QC cepa da ti šalju da ti šalju ove, ono bagove i bago ono na dnevnom nivou te samo tovare kolopatom opatom ti sipaju da ali kao dovoljno dovoljno znaš da najaviš ekipi e za dva meseca ova dva vikenda mogu da budu kritični spremite se da će biti potencijalno radni znaš da. tu ćemo da tu ćemo da ginemo i kad tako u principu pejsuješ ekipu i dovoljno ranije im objašnjavaš šta može da se desi u kojoj, ono, u kojoj fazi, šta mogu da očekuju u stvari. Potpuno otvoreno, bez ikakvog bulšita i, i, i toga, ti nemaš nikakav problem. Ti zapravo imaš zadovoljnu ekipu koja zna šta može da očekuje i kao, to je to, nije me niko cimao danas, za sutra. Da, budio me, vratio me se Roštiljas, mora ili šta god, ono, nebitno. Da, da. Um, ima, ima smisla. Ove, mis, mada generalno i postoji neka draž u, u tom radu vikendom, ovaj, posebno pred, ne, pred release ili pred neki veliki milestone, gde ono kao all hands on deck, ajmo kao sad svi da zapnemo da ga yes izguramo. Jer okay. to je stvarno koje smo radili već neko vreme i vreme je da... Ne, ne, to je to, ajde da sad no, to radu, je to. Ano. Idemo u foto finish, da. to je tih ono poslednjih 20 metara 30 metara trke, da. sad. I to nije loše planiranje, to nema veze sa lošim planiranjem, nego jednostavno je taj closing mnogo stvari se odlažu koje nisu pretjerano hitne da bi se rešile bitnije stvari. Ma desiti, A te hitne stvari ma desiti, koje se se, ma znamo ali desiti se samo kao ono imaš imaš closing period i kao odradili smo dobro i nismo imali neki over sporadični overtime, ok, od baga do baga, to je sve ok, voziš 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 dva dana pred ono pred pred rok pred malston iskuči crash ono ali game break game breaking da, crash da, da. kako otkud oj, on šta, i, šta gospodin daš, crash baš kao vrate ništa okej okay. skači mislim ne skačeš ti da to je problem. To je zajebano. To, to je problem jer neskačeš ti jer Dobro, ja sam Mi, uvijek bio on, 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 na, na vezi. Kad god je to, ja zaista nemam poslatu, Ali ne, ali kao, te... ne, nisi ti, nažalost, ne, ne možeš biti, ti ne može da, da, pomogneš. Ne možeš da iskodiraš, ne možeš da pomogneš. možeš može da pomogneš neki, da, da, da. pružiš support. Znaš kao, da odeš po, po, po klopu, piće, piće god, sladolede, slatkiše, šta da, god. To možeš možda budeš tu sa, sa ekipom, ali ovaj, ali ne možeš ti da, da, da to uradiš. Da, ne možeš te skilli, da, to je to. Znaš, ovamo, rewind, znaš kao šta... Ovuci kablove. Znaš, jer kao, jel ti, jel ono, jel mikroman pada s nogu i hoće da zaspi, ajmo, daj, daj, idi odmori, mori, vrati, idi, obrni krug, ono, popuši tri cigare, zvekni četiri Red Bulla i vrati se, znaš, mo tu možeš da uletiš da pomogneš. Kao, te stvari si radio da, da, ovde, da, da, da. ne moš. Da, high skill ne. job, da te ne, ne, ne vredi. da. Ne. Ovo To, mislim, generalno, ono, <laughs> ko zna, zna, nema to, brate, <laughs> bolšita, ne može u gamingu da, da se utrči tek tako, e, kao sad ću da pomognem. Ovo, dobro, je znati, dobro je imati generalno znanje, a, znati sve, a, ali tu, tu bi se vratio na jednu stvar. Na, na kad je SGA organizovala Aha. Producer Academy, uh, trodnevni onaj, trodnevnu akademiju, da tako nazovemo, uh, gde su razni ljudi koji su na pozicijama producera u različitim gaming studijama, pričali o roli producenta i kao, ta, kao a, šta se podrazumava biti producent. Ove, meni se tu mnogo dopalo ove, što <laughs> Konačno sam se našao u nečemu. Ovo, <laughs> što si ti bukvalno nekoliko puta rekao i potencirao na tome da je producent između ostalog uh, Jack of all trades but master of none. Uh, gde nemaš ti specijalizaciju duboku, ali znaš od svega pomalu. To mi je ono to je ostalo. Nešto što sam, to je nešto što sam ja čuo Ma, nekoliko puta na, na, ono, na raznim predavanjima koji si gledao online, i ono, konferencije i, i, i stvari, pa sam onda samo primenio kao zgodno. Znaš, ne, ne to da sam ja nešto rekao, ne, Dobro, ja sam ne, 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 pa, ne, pametniji, pametniji su, Pametniji su, to, brate, to rekli, to, rekli brate, da. ja sam samo ali dobro, ali ti, pametno ti iskoristio da, pa citirao. Tako, ali ti možeš da posvjedećuš o tome da li e, je tačno ili ne? E, ali jeste, jeste, ovaj, ali nije samo priča za gaming nego overall kao ti producent ti si tu kao ono vezivno tkivo jer imaš gomilu e ekipe oko sebe koja je specijalizovana i ima kao vrlo mnogo više znanja od tebe u u tim nekim stvarima ali treba im taj neki ono iscimavač organizator ono u, u u bazičnom da kao da to sve zapravo dobije neki ono normalni vremenski okvir da kao bude usmerenije kao to je tvoje ono ti Focus. si da da mislim kao šta je bazično ti koordiniraš na kraju dana koordiniraš stvari ljude sve što sve što radite i kao sa te strane moraš barem da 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 razumeš svakog od članova ekipe šta je njegov njen deo posla, šta oni rade, čime se bave, koliko njima treba da naprave nešto, urade nešto, bilo šta, kao nisi ti taj koji će to raditi, ali moraš da razumeš koliko nekome treba vremena da to nešto uradi ili da se nešto napravi. Da li je to snimanje, da li je to montaža, da li je to programiranje, da li je to crtanje, da li je ono šta god, da imaš neku ono svest o tome i sliku o tome da bi mogao da onda sve te kao kockice zapravo uklopiš i da to ne bi trajalo predugo ili koštalo previše ili da onda sad tu budeš, budeš neki ono malo kad treba i kontrateg, trka treba i vetar u leđa da budeš ono pacer u krajnjem da, slučaju da, da, <laughs> da budeš da, opet realno, se da. vraćamo na da, ono ne znam na, kako su došli do toga ali da opet se vraćamo na pacera ali kao da e sad da bi mogao to da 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 budeš ti moraš da ono imaš imaš barem neko bazično znanje ili razumevanje o svemu o svemu tome sve disciplina koju da. voze faktor, e sad da. uh, svemu tome pomaže ako si negde ono mislim svi ljudi u produkciji to to mogu bi ono pare da stavim mislim da ono pričali smo i na i na rebootu je bilo odlično predavanje oko oko toga ADHD. Aha. Ono poremećaj i pažnje. Kao to Aha. veruj mi kao kreativci to imaju, a producenti po pravilu, ono, to, to, to moraju su da imaju. Su sagrađeni, sazdani su od toga. Da, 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 ono kao, jer zapravo sve ono, индустрију и dođeš u tako ono kreativnu industriju i kada ti sa neke, ono, to kao više pozicije, ali ne, ne ono hirarhijski više, nego više u smislu da imaš pregled, da. širu sliku i kao ono, malo zoom out gledaš na, na, na sve i gledaš širu sliku i onda treba da uklopiš sve te neke kockice, sve ono što si radi u životu će ti u stvari sve ono što si različito radi u životu će ti pomoći pomoći u tome kao uh, svi hobiji, kao svih 15 20 50 hobija koje si imao u životu će ti u nekom trenutku možda doći doći zgodno znaš kao uh, sve igre koje si igrao su ti, ti referenca ili će ti post biti referenca u nekom trenutku na nešto. Znaš, kao, da, li si, da li si snimao nešto ili si pravio nešto, da li si uh, se bavio muzikom ili, ili filmom ili TV-om, igro D&D, šta god ono, od stvari da si radio, moći ćeš da, da nađeš neku paralelu u tome i da izvučeš nešto što će ti pomoći da skontaš, da povežeš stvari. Znaš, tako da kao to ono širokopojasno poznavanje i kapiranje stvari je koliko god da si, da si ono se gomilu puta ranije dok si bio mlađi preispitivao čekaj bre, započeo sam ovo pa sam započeo ovo, pa sam imao jedan bend, dva benda, pet, ono, u pet bendova si svirao, pa sam žanrovski me interesovalo ovo, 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 pa me sad interesuje ovo, pa, u, pa, sad malo gledam filmove, u, u, sad sam se naložio na serije, u, čeki, kao, čito sam jednu, drugu, treću, petu stvar, kao, u, imam hobi, kao, sad ću skupljam, skupljam stripove, u, čitam stripove, šta ću, čitam, znaš, čitam šta ti padne pod, pod ruku, kao, no, no, no. u, sad ću malo da, da, da pravim maketice, u, carski, kao, u, vidi legići, kao, to je to, mm, kao... Um, Ubusi <laughs> sve što radim. Znači, jedan <clears throat> ornan su i makete, drugi ornan to, su mi. To, to, Lekocke, to vrat. ti kažem, znaš, i kao... O Bože, bo... o Bože. I onda... Nemo da konačno validaciju, znaš. Ne, ali znaš, kao, u nekom trenutku je nemoguće, kao, aj, reci mi da u nekom trenutku se nisi preispitivao i kao, čekaj, šta ja radim sa svojim životom, kao, alo, ajde, ono, some jedan nađi nešto i bavi se nečim umesto da se baviš svime pomalo i da svakih xy meseci pronalaziš novi hobi ili ja ih samo ja ih samo rotiram samo ih vrtim u nedogled malo dana zimi volim da radim makete a onda na proleće volim da se igram sa legom znači to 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 sad posled dve godine nemam vremena se ništa od toga da radim ali a u stvari, u stvari kao, znaš, kao, sad ću da igram ovaj tip igara, sad ću da igram ovaj tip igara, ovaj tip igara, to, kao, čita mi se šta god, da. znaš, kao, evo, sad ću da gledam šta god, u dokumentarci o čemu god. Da, da, da. Znaš, zapravo sve to će ti vrlo pomoći u tome da onda kada se nađeš u određenoj poslovnoj situaciji, jer na kraju dana producent je problem solver, I kao, aha, imam odakle da izvučem referencu iz ono 15. fioke u malom mozgu, ću da se setim nečega i kao, aha, ako to, i onda će povučeš paralelu i, i kroz to kao, aha, nije bitno, ili ćeš ti naći rešenje, ili ćeš kroz brainstorming sa drugima da triggeruješ nekog drugog, znači. da neko triggeruje nekog trećeg i da u stvari dođete do, do rešenja. I kao, neka si ti samo moderator u celom tom procesu, šta je, šta je krajnji ishod? Šta je krajnji cilj? Jesmo našli rešenje problema? Jesmo. To je to, brate. To je to. Našli smo. Kako god da smo došli do ono, da li pravolinijski ili ono, na bilo koji način. Da, da, Znaš, tako da u tom smislu onda ono, od svega pomalo dovoljno da razumeš stvari, zato kao je u stvari ljudi koji su to, ono, Jack of all trades, Master of none, наде nade. за da, da. <laughs> za ne, njih, ne, meni to za kao, nas, nao, za njih, ono, nas. Prvo to sam čuo ono. da je to kao pozitivna stvar. Kako, molim, to kad si rekao bi zvuk. <laughs> ne, brate, u stvari, i kao stvarno, stvarno jeste tako. Ono. I kao gomilu puta smo ono, sedili, baš pričali, pričali o tome i kao, da, ne, kao tu, tu u stvari nalaziš primjenu, jer nemaš pojma šta će ti doći na sto kao od ono od problema da, pod znacima da. navoda ili izazova ili situacija koje treba da se reše ili ono tako, tako nečega. Da, da, meni je fantastično evo konkretno Titanfall evo iza tebe, ovaj u nekom momentu kad je izašla igra pošto igra ono bukvalno od tele mojih vizija budućnosti i kako treba da to ne znam šta izgleda. I mnogo mi se dopao art i ceo, ceo fazom kako su go radili. Oto knjiga The Art of Titanfall. Uh, I onda the, uh, uh, kako se zove Bože, direktor, uh, art direktor, uh, Joel El Elmsley, je faktički došao do dizajna ovih robota tako što je Kid Bashovo. Koristio je plastične ono, makete mm -hmm uzimo razne delove od njih i pravio robote. I taj robot ima delove helikoptera, tenka, puške neke, ne I kao Kid Bešova i pravio je modele robota koji su na kraju napravljeni za igru. Sa nekim izmenama, ali kao... Znaš šta je, isto kao uh, moment u kojem sad to je, to je opet ono, još jedan od šokova prelaska u, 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 u drugu branšu, je što kao kroz tih ono 15. godina ti si rastao negde sa ekipom i okej, okay, sad hirarhijski ti si na nekoj poziciji, odnosno igraš na poziciji producenta u timu. To je to kao, znaš, nisi ti šef. Da, to, da, da, to, to, to su ono, da, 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 to su budalaština priče kao, ovaj, ti samo radiš taj posao ti samo igraš na toj poziciji. To je to. Je to. Ali nekako kao zbog toga onda budeš stariji brat ekipi. Znaš, <laughs> a onda preskočiš taj ono kao formativni deo u drugoj industriji i onda uskočiš u, u, u nešto novo i skontraš da, je, da si ušao u, u, ono, u gomilu dosta mlađih od sebe. Ove, Onda više nisi, vrlo si čale. Ja da te zovu te čale. <laughs> e, ali, ali, super je što onda kao, ovaj, su šalu na stranu, kao... On... Ili ne de Boži deda. Doćemo do toga. Doćemo do toga, <laughs> Doćemo do toga kao, polako, <laughs> da, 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 da. Ovaj, e, ali onda dođeš do toga da kao... S krećete da da ono se na projektu da vam se dešavaju situacije da dolaze ono neki problemi na rešavanje ili bilo šta s kojim gde ti kao povlačiš neke, neke paralele i zapravo znaš kako da kao izagituješ te ljude i da motiviteš tu, tu mlađu ekipu da razmišljaju na ovaj ili onaj način da ono da, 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 da Malo njima ono, ovaj ono nađeš, nađeš trigger i krećeš da ih usmeravaš, zato što si kao samo svaštario. Da, da. I u stvari imaš imaš gomilu referenci kao e tu ti zapravo to dolazi ba... vrlo praktično sve to što si bio samo ono započeo sam 500 stvari, završio sam, znači kao ono, Završi igrao sam, tri. Znaš, kao, od sto igara koje sam igrao, na primer, ako sam završio deset, kao, sramota me zbog toga. Da. Ali kao, to je bila cena, ja sam, to je bila to je cena da isprobam, shvatio, da isprobam tih sto, kao, znaš. Ja nisam završio gotovo ni jednu igru do kraja. Bukvalno. I onda sam to shvatio u, kasnim godinama nekim i onda sam bio u fazonu, od sada ću svaku igru da pređem do kraja. Ja no, sam otišao u ekstrem i postao sam completionist. Da, da, yeah, right. Uh, jedini problem sa tim je što postoji ograničen broj igare koje ja zaista mogu da odigram. Uh, eh. E, I onda biram najbolje igre moguće i onda to igram. I jedna eh. od tih, tih igare je kao strikom breakpoint. <laughs> I Wildlands naravno, ali breakpoint. Ne, yeah. ali ja sad, sad sam znaš, kao, boy, to je e, eh, ali vidi, sad kao, imaš godina koliko imaš, ono kao old fart priča, znaš kao. Hey, do you know more? imaš kao posao, imaš porodicu, imaš još neke hobije, ima podcast, ne, imaš ne, da, podcast, šta imaš šta god, ta god da, da. si, da si smisli u životu mm -hmm. da, da imaš ili da želiš da, da imaš. I kao jedino št, gde si tanak je vreme, brate. Znaš, I onda sad, da li ću u tih primjer radi ono 10 sati nedeljno koje mogu da posvetim <laughs> to, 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 to. gamingu. Ovaj a da nije nekad krišom u radno vreme. Da, <laughs> da, <laughs> imaš taj luksus. <laughs> Imam luksus, tako, da. Tako. Ove, da li ću tih hipotetičkih ono 10 sati da kao posvetim jednoj igri ili ću da isprobam pet igara po dva sata da bih dobio Duh, opet vratio, tu širinu vratio. koja će mi značiti mm. kasnije ono i, i kao sad ono i sa profesionalne strane. Dada. Znaš, Pa ja evo za, za, ovu igru što ja kao hoću da pravim, ja sam shvatio da ja moram da isprobam jako mnogo igara. Ja sad imam čet... čet sko... 40 i 50 instaliranih igara na računaru. Morao sam da krenem da brišem ono backupe i čude gluposti koje mi realno ne trebaju da bih mogao da instaliram igre ono, na svih 16 GB terabajta prostora, znači nemam mesta za, da instaliram igre. Jer igram iz prova mehanike, kako radi ova igra, kako radi pa ona igra, gde su, šta su, znaš, uf, ovo je stranje, ovo nije stranje, pa pišem dokumente, pa jer to nisu igre koje ću ih završiti ikada, niti želim da ih završim. Ali treba ti referenca. Ali upravo to. Da vidim, meni je čak najinteresantnije da vidim gde su o, zglajzmili. Ne da, znaš, da vidim koja je igra koja je zaradila novac, koja, gde su rupe gde postoji prostor za napređenje. Jer ono što su oni uradili, zbog čega su popularni, su uradili jako dobro i okay. ja to mogu ili ne mogu da repliciram. Nebitno je, ne idem na godin, gde, gde su rupe. Gde ja možda mogu da nađem prostor, da donesem poboljšanje, inovaciju, šta god, da naprim bolji proizvod. Šta god. To je e, neki moj thought process. Ali opet ali, no. s druge strane, sad je možda kao malo nije, nije okej okay priča ili jeste. Evo praviš igru, želiš da napraviš igru, ćeš da napraviš nešto revolucionarno. Ne, pa nećeš. Mislim, ne, želim, no. ne, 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 ali kao, zato što kao toliko toga je kao... Sve je napravljeno. To ti kažem. <laughs> kao daš, i filmovi, sve je snimljeno. Muzika, ono. Sve <laughs> da. Znaš kao, ali, šta radiš? Sad se bavim kombinatorikom, pa ću da uzmem ovaj element odavde, ovo ću da uzem odavde, ajde probam da li ta dva Halo, da radi boja. ili ne rade. Znaš, pa ono, nekad negde radi, negde ne radi, znaš, negde je ono... Ja pravim jedinstvenu kombinaciju raznih elementa. To, to, to sam kao... bih pozvalno, to mogu da provam da napravim. Znaš, ali za to ti trebaju, trebaju ti reference. Znaš, treba ti širina, treba ti da, da, da ono i ovaj žanr, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj, da bi od svega ono štipno malo, drugo da bi štipno, da bi vidio šta se tebi sviđa. Znaš, tkav. kao, to kao džaba, džaba to što no. je možda najbolja mehanika na svetu ako ne želim da je imam ili ono da. fraza ili šta god u svoj, da, da. u svoj ono igri ili pesmi ili, ili filmu, spotu, čemu god kao, znaš kao, ovo je jako dobro, ali kao, neću. To nije za mene. Nije to za nije mene, za ovu priču. Da, okej, okay, ono, not my cup of tea, da. znaš. To je to. Da. A ja ali opet sam treba ti širinu. Kao, uh, science fiction RPG žanr šta ja znam o njemu. Dobro, znam, sva sam igrao. Ali nisam sve odigrao. Ja sam došao do toga da stvari imao dosta igara koje nisam odigrao u tom žanru, koje, što najgore, jer koje nisu poznate i koje su male igre, da kažemo, po, ali su, šta? Dobre. Samo nisu im dostigle neki vrhunost popularnosti zbog ovoga ili zbog onoga, ali imaju fantastične mehanike koje su nije kompletan proizvod bio dovoljno dobar, ali ta jedna stvar koju ta igra radila je stvarno dobra. Ajde, bio, je da lik, man. bio je lik na rebootu, <coughs> jako sam slab sa imenima. Ok, je bih okay. Ove... Šta sam imao, u, u epizodi sa Šošom bilo, Đole, Petrović, Popović, u... pot, u... da. <laughs> Kako to bilo, ti danas kao, kao Popović, kao da se razume, ja kao, što, da, kao Popović. Pa kao rekao si... Da ne bi snimali u, ponovo, da rekao. Da. Ove, ono, onaj, Metal Hellslinger. Sad je skoro izašlo. Kao, uh, ideš Pucačin iz prvog lica. A, ne, ne znam, okej. Okay. Pucačin iz prvog lica. I kao da, ideš, ubijaš demone, okej. Okay. Uh, first person shooter, ubijam demone, aha, dobro. Uh, Koliko puta? <laughs> je to viđeno, da. Dum, <laughs> dum, <doom. laughs> počet za početak. <laughs> Duke Nukem. <laughs> Šta god je da... Bajmo pre istoriji. Ono, znaš. <laughs> ali, kao, okej, okay. yet another ono, FPS sa, sa demonima. Ne, ali to radiš uz ritam muzike koja je metal čuga. Eto, tolko malo. Dovoljno. Yeah. Da. Tebra, dovoljno. Da, da, ono, da, da. da. Take my money. To je to. Kao. Zašto hoću da. da kao, slušam metal čugu i da pucam? To je to. Kao. Znaš. Da, Što je opet bio isto kao dum. Da, da, da realno, da, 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 Ali kao ovde moraš da pratiš, ovde so da pratiš ritam. Da. da, da, ono, kao uvelisto. Dovoljno. Eto, tolko malo. Ono. Da, da, da. Inovacija. Hvala, da je. Da, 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 fanci, fascinantno. O, da, tako da, okej, okay. to je taj široki dijepazon stvari koje nismo u životu završili, ali su nam dali, svaki taj početak je podrazumelo dve stvari. Jedna stvar, entuzijazam neograničeni da bi ušao u neki novi hobi i onda vreme učenja da bi savladao da možeš da se baviš tim hobijem. I to su ono, dve, dve stvari koje... Uh, jer ti u, tih, u tom prvom naletnu entuzijazmu ti naučiš jako mnogo toga. Čak mm. naučiš mnogo više nego što ćeš ikad primeniti, jer ćeš prestati u nekom momentu se baviš tim. Ove, ali to znanje ti nosiš dalje sa sobom, to postaje deo tebe. Tako da to ono što ti kažeš, to rešavanje situacija, sad mi ima to sve smisla nekako I da. I taj moment, ono, taj u stvari put i to otkrivanje nečeg novog, i kao, aha, okej, okay, sad sam ga provalio. Kad si nap... Da, da, taj izgubiš interesovanje kad si ga savadao. Da, da, da. da, da. Kreće ono... Sad da sad ja ovo znam, next. Da, da, da. što kao zapravo ima na kraju dana skontaš da kao ima nade. I, za, i, za takve, ono, i za takve, da. za takve nas, ono. Pa, ta vrsta da, validacija mi no. je bilo fantastično. To, to, to mi, to mi je ono najveći take away sa, sa te akademije. Ja bukvom sam bio zano, ha, ha, Ovo ima smisla što sam radim cijel svoj život. da, Ne, ja sam bio po zonu. Kao, ne, ja samo nisam, kao? Ni, u stvari, ja nisam, ja nisam nedovršen. Ja, ja sam sam ta. ja sam producent. <laughs> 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 bravo, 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 bravo. Ja sam u nekom momentu u životu ra, radio mentalnu vežbu, sam sa sobom bio po zonu. Dobro, Dragomir toliko stvari i crto grafite, i hoću snimam filmove, i hoću da pišem, ja ne znam, izmislim Lego, te ove... Isi crto tripove? Nisam, dovoljno, nisam bio dovoljno dobar ilustrator. Ali, sam kupio tavlu pre mesec dana i uplatio sam masu kurseva da konačno savladam i to. Jer ja imam žicu za crtanje, samo sam shvatio stvari... Da kada jednom odem u penziju... Ne, ključ u tome -da što da ja nisam osvetio stripo. vreme, jer ti da bi naučio da crtaš kako treba, Ja sam, na što sam ja sam želeo instant recept, drugara u osnovnoj školi koji ovako uzme beli papir, stavi olovku i nacrta mi nosoroga sa šmajserom i u maskilnim lonama za 2 minuta. Ortak stomatolog. Ogi i basista. Uh, te vrela, znači, na, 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 te, to, figure, na, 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 Vreo, nacrta čoveče morža, ne znam, sa nekom lulom, nekog mornara, imam dalje crteće sačuvane. Ali to, ono što ono to uradi, ovako, ja sam bio u zvonu... Al, izvini, samo pričamo o osnovnoj školi. Mhm, mhm. I ja sam bio u zvonu, ako, temra, kako? Znaš, ja u tom momentu sam ono čičaglišao, to je to, vreo. Ne, nacrtao sam kuću sa krovom izjedno kao... I, i, gore, ona, znaš ono, ođak koji, ovde je kraća, ovde je duža, mhm. I imao. I onda kad sam naučio perspektivu, kao nacrtam ono, ma daj, mater, ja ono <laughs> djeta, šta pričaš. I onda sam bio fazono, kao, kao, šta, ono, ono, on, on, ne, nemoguće. U stvari, ti uči tome samo što je on nacrtao mnogo, on ima nevi, neviđen talent, to je činjenica, a, ali je stvar u tome što ti treba da naučiš kako se crtaju određene stvari da bi došao do tog nivoa, gde on bio. On Znači, čigledno talentovan i mnogo je crtao i moje vremena da vežba. Da. I, I volje. I moje volje i moje dovoljno koncentracije da kaže ne, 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 nemoj da ono, odustaneš posle pola sata, nego kao radi to dva sata, pa će rezultati biti mnogo bolji. Da, da, da. da, Naš? da to to. Ovo, tako da ja sam napaljen potpuno sad na, na 2D crtanje, to mi je kao... Ali, naravno, ne stižem. Ba se bavim time ne, ne za mogu, sada. Nemoguće. Da. Ne, ne može, ne može. Ne Nemoguće. Ja kao, mogu kako ka, da ostavim je... sat i da onda uradim sve i onda da ga... Znaš. Čemo sad odemo ono žala za mladošnju. <laughs> ne, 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 kako crna žala. Ne, sad, sam ono... Sad mi gutini nego ikada. Te, <laughs> realno. Sa svim tim znanjem, zato što znam kako sad da kanališem sve to, a to je videoigra. Mm. <laughs> Znaš, mm. kao, imam svoj posao, a svi moji hobi, Zbir svih mojih hobija se sad ovako svaljuje i ulazi u I imaš gdje da primeniš u stvari, da, ono. Da, da. Na da. budućnostine. To je neverovatno. Ovaj tako da ono, ljudi radite sve. Sve. Drugo, drugo, to je ono Milica je to ovaj pričala isto na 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 ovaj na Production Academy u na SGA. Uh radite različite stvari. Da, u životu da. zato što razbićete razbićete svoj ono mentalni kliše u glavi i kao ako ti imaš taj moment da ti kao radiš iste stvari tokom dana tokom nedelje tokom meseca ti ulaziš u neku ono rutinu i nišu istog i prosto mozak ti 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 ide linijom manjeg otpora i radi stvari koje su mu poznate, ne, ono, ne, ne izazivaš ga. Da, da. I onda kada ti dođe bilo šta... Kada to ne bude više dovoljno i kada moraš da se malo proširiš... E, ali proširiš. kada ti, kada ti dođe, kada ti dođe ono, situacija, problem koju treba da rešiš ili reši te, ti imaš ono, uzak pogled na, na stvari i ne, ono, ne, vidiš, ne vidiš dalje od toga. Znaš kao, a Ta, različita životna iskustva, hobi, šta god. Ta, ne, ne šta nebitno god da je. je. Šta god da radiš, ono kao... Deset sportova koji si radio, deset bukalno, sportova. Bukvalno, deset okay. sportova, ono, otišao si, otišo si u, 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 ono, na, na četiri različite, četiri različite koncerta, žanrovski, kao potpuno, ono, od ono, nešto na, ono... Od Silvane do Nirvane, što bi rekli, bukalno, da. Bukvalno, od da, Silvane do Nirvane, kao, pomoći će ti da, da, ono, da, da izvučeš potencijalno rešenje ili neki ono mali trigger ka rešavanju tog, tog problema, jer ćeš moći da mu priđeš sa ono sa više, sa više strana, znaš? No, da, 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 Redno. da. To je ono, kao, radite različite Out stvari. Box, box thinking, ali to u stvari odatle dolazi. Da, no. da bukvalno ono, znaš, jer kao, ako ti, imaš svoju rutinu, ono, dođem, jedem, gledam seriju, spavam, idem na posao, dođem, jedem, gledam seriju, spavam i kao to, ti si ono, tu, tunnel vision. I novizion, to vision, je ja okej, okay, ali okay. zavisi <clears throat> šta želiš da radiš u životu. Sve je okay. okej, ništa, ništa ta. loše, ali na, na ono, u kreativnoj industriji, na, na poziciji koja je ipak to malo ono zoom out, znači nisi ti... Da, nisi ekspert za konkretnu to. stvar. To, upravo to. Kao, znači, ti ipak gledaš širu sliku, e možeš da gledaš širu sliku iz, iz tunela. Da, da iz bunara gledam. Ne, shit, ne. Znaš, vrlo si linearan, kao Да, за мене е откровение, знаеш, валидација кој свог мог булшит во животу, знаеш кој е. Булшит е им бре, оно приграли булшит, приграли булшит леко како. Прогутај го. Сјајно, сјајно, не заиста, али јас само морам да се вратим на Продуцентска академија моменот каде Јоле држи фантастично предавање, инспиративно, све супер. еден момент само нестане струја, kompletno u celom kraju. Gde čovjek nije to. zastao, moram da pohvalim, <laughs> ti nisi čovjek zastao, ti si samo nastavio da pričaš, Ti bi bio si u fazonu, a? I... I... samo, I samo onda si, samo, on si a, u nekom momentu pitao kao, jel, hoćete da rastimo, ćemo pravimo pauzu, mi smo onda svi mi bili u zonu, cepe, cepe, ništa, hoćemo, <laughs> sam, daljim, samo, samo ćemo da se malo više deremo. Da, da, da. Kao što, Ali, što nam nije problem nikad bio. Tako, okay. tako, tako. <laughs> ne, baš je bilo... bilo ne, to je, to je bio moment, super. Ne, prvo, prvo, hvala drugarima iz SGA na pozivu. To, to pod jedan. Veliki, bilo, veliki ne. respekt. Hvala još jednom na, ono, na, na tome. I jako dobro formatirano za ljudi koji rade, da mogu posle posle dođu na, da, na, da. na to, da, da čuju ta tri sata predavanja. I za nas jedan. između ostalog. Da, tako da. okay. Je, tako to je prva stvar. Druga stvar što, što kao, znači pričaš ljudima koji su ti u stvari samo nisu tu. Okej, okay. da, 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 ali su da, znaš, ja sam ja sam kao da, kao imao sam sreće, kao stvarno mislim da sam imao sreće, ovaj da da ono da mi se otvori prilika i da je zgrabim i da kao neko prepozna sav taj ono bullshit da, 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 Spot da je iskustvo. zapravo okay. iskustvo. primenljiv. Da, na, Svo okay. naravno. Ove, ali kao opet to, kao koliko si puta sa pozicije uh, organizatora, koordinatora, producenta, šta god, ono, iz sektora organizacije, koliko si situacija u životu imao da ti se desi takva ono gluposti, kao, ok, nestalo struje. Cool, vrati, dobro. Šta to znači? Pa šta. To znači kao, n, uh, nemamo projektor, Dobro. Koliki je venju? Mali. Ok. Čuje se. Znači, ako pričam dovoljno glasno, hoće me čuti ovaj pozadij. Hoće. Znači, treba samo da budem glasniji. Nismo na stadionu. Nije, sve je cool. <coughs> znači, rešivo je. Drugo, kao prezentacija, ok. I onako je, su bili bullet pointi kao kroz koje te samo vode, ono, kroz, da, da. kroz priču. Ove, I kao, pa ništa, kao, aj I pričamo. I znaš šta si hteo da kažeš? Aj pričamo, kao, znaš. Znaš, to, to, da, da. to, to je to. Meni je, ono, to mi je bio, ne. bio mi je super, meni je bio genijalan moment i kao... ne, ne, <laughs> ne, pa, mislim, ali to nije trajalo pet minuta, to je trajalo... Pa ne, ne znam. Trebalo neko vreme, zaista je. 15-ak, 20 minuta, tako Bukvano, nešto, recimo, znači, da, da, da. nije bilo ono nešto kratko, jer... Baš je bilo kao, okej, okay, tu smo, bez truje, pričamo. Bio je, bio je ovaj, <laughs> ne, ali, uh, U, u, u toj grupi bio je ovaj bio je dečko koji tipa tu negde u, u, u kvartu ima galeriju koji je posle toga smo pričali ono na nekoj na nekoj pauzi ili sutradan koji kaže Matori, u tom trenutku ja razmišljam, aha, čekaj, u, ovo je sklopka u celom kraju, ja znam gde je kao znam gde je, kao gde je ono gdje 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 kutije ono da, koju da. treba dašao da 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 rešim, kao razmišljam, krećemo ono šaljem poruke da da ono ljudima da da provere tu, tu i tu. To problem solving mentality, brate. To je to, to, to brate, kao da. producent koji kao, aha, to daj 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 odma rešenje, kao jer znamo gde je rešenje, kao to je to. Da, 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 da. Ti si taj koji mora prvi da skače na ono na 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 problem. Ne, ne, fascinantno, ovaj zaista, zaista gotivo. Visi, baš je bio ovako spontan moment koji nije poremetio predavanje, jer opet postoji ograničen rok, do kada to treba predavanje da se jeste, ispriča. Jeste. Znači, postoji taj element, da li će ljudi koji su došli dobiti to zbog čega su došli, Znaš, sve, od, sve urađeno. S druge strane, imaš odgovornost prema ono... Tako je, tako je. Što organizacije, što publici. Tako je, tako je. Znaš. I prema sebi, jer imaš priču koju želiš da završiš. I drugo, kao, okej, okay, kao, jer nas Koliko nas ovo blokira? Pa, na kraju dana, realnost nas ne blokira. Nula. Zero. Okej, okay, ajmo da, da ono... Mogli smo odabrati na Livadu, na Kališ, da da pričamo o tome. <laughs> Bukvalno, na kraju beš. se svodi na to, da. da. I kao, opet na kraju dana, sad ono, znaš, malo romantičarski, znaš kao, to, to je ono iskustvo koje smo podelili zajedno. Da. Ali kao, znaš kao, des, desilo, svima nam se desio da. taj ono, glupi nestanak da. stile, kao, i kao, cool, aj pričamo. <laughs> ne, baš je bilo gotovo, potpuno blesovo. Ove, ali gledaj. Ako to nije bilo inscenirano, ja ne znam šta je, razumeš? Ne, mislim zvezdan Ne, ali, okay, okay. Ali bio savršen prible, primer problem sol solvinga on the go. Problem rešio. Pa, problem, šta, problem e, rešio. Šta šta radiš? Hoćeš da staneš? Ne, nema, nema stajanja, predavanje na tu temu. Ikada, na sledeći put, ikada 1 2 3, sledeći put nekada kad budeš držao temu na tu predavanje, na to predavanje organizuj Да da nestane struje. Ne, ne, sa, sad ću nekome, fora, sad ću nekome iz fora. ekipe kad bude prezentovao nešto, držao neki ono kick off, razumeš da samo cviknem sve. Ajde, šta nastavi, ćemo? Nastavi. <laughs> bravo, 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 bravo. Da. Ah, carski čoveč. Ne, baš je bio dobro moment to ono. Generalno, ljudi su se... Pa, to je bio realno highlight događaj u principu kao nestanak stoji se potpuna glupost ona realno mislim pa zašto je ne planira van Zbog bilo kakve se des... mogućnosti pa, da se planira imaš, mislim na da. imaš svirku i kao puknuti puknuti žica kao u sredu ono šta radiš ma svira i dalje ne sad. nisi si vi rejvon da ti ma, donesu ne ovaj izmisli brate jer... nema ne, ne, nema stanja znači sviraš koliko se puta desilo bubnjaru ispadne palica Шта, шта радиш? Ја кажав ставете па не едно. Е, вози. Е, вози да врти, не, брате, нешто, че се, само, само нема стајање. тоа е тоа. Да, да. Да тој е бубнер испо из ритма. Шта ќе му сад? Шка тој? Кога задржи глави, задржи глави, тоа што е било, брате, задржи глави. Држи га, наќи ќе врита, наќи ќе. Не да, шоу. Да, ја. Ој, добро, мислим, ово лепо смо, ово, Obradili ovu celu <laughs> temu, mislim. Okej, okay, dobro. E sad opet, s druge strane, kao deo velikog sistema, kao što je Ubisoft, opet s druge strane, beogradski studio, Ubisoft Beograd, je manja jedinica u okviru velikog sistema. I e sad, kako to funkcioniše, to me zanima, jer da vi kao niste oni koji kao, a e sad mi smišljamo o Assassin's Creed, ili možda jeste? kako to funkcioniš, da mislim, taj... Mi bi želeli da bude. Pa da, da, okej, okay, da, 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 se ne lažemo, da, da, U principu, tebi, tebi ono, rad na, na, na igri, barem, barem u Jubiju, se bazira na, na Kodevu. Okej? Okay. A, Kodevu. Kodevu, da, da, da. Ono, na koprodukciji. Koprodukcija, bravo. Ove, bravo, tako je, zapravo, okay. da. Mislim, to <laughs> je to. I opet se vraćamo, da. Ove, gde, gde u principu direktori i mnogo ozbiljnije glave pičuju ideju gore, dobiju dobiju sredstva za to, dobiju zeleno svetlo, svetlo za to i odredi se je neki od studija koji će biti lead, lead studio na, na projektu. E sad, lead studio onda kaže, ok, šta nam sve treba da bi napravili ovu igru, treba nam to, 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 to i to, treba nam ti, ti, ti timovi, treba nam te i te ekspertize, cool, šta imamo, imamo to, ok, šta nam fali? Fali nam to, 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 ovaj tim, ovaj tim, ovaj tim, ovi ljudi, ova ekspertize nam fale cool, gde to, gde, ajde vidimo gde to možemo da, da nađemo. Izvini, samo mm. da bismo dali kontekst ovaj, ovoj priči, koliko zapoznanih ima Ubisoft? Oko 20.000. 20.000 ljudi, da, rasporostanjenih... Oko, oko 40 studija po, po celom svetu. Po celom svetu, da. u raznim vremenskim zonama i tako da. Da. Na svim kontinentima, mm. ono, u svim Sigurno ima neko na Antarktiku, 100% neko čukak nešto dole. znaš <laughs> radi remote kao. Da, radi remote. Work, from, work from work anywhere. U Norveškoj bazi dole, koje je dole. <laughs> Ove, I onda u principu ono, lead, lead site ili lead studio kreće da okuplja, okuplja ekipu i kaže, okej, okay, treba nam taj i ta ekspertiza, gde možemo da nađemo tu ekspertizu, aha, okej. Okay. imamo ovaj studio, ovaj studio, ovaj studio, šta, šta, ovaj, šta Beograd zna da radi, mi znamo da radimo to, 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 to i to, i okej, okay, kao, koliko imate ljudi, koji je profil ljudi, to ide sad ono klasično pregovaranje, dogovaranje oko toga, ovaj, šta možemo, šta znamo, koliko ljudi možemo da, ono, u kom, u kom periodu damo na, na, na projekat. Izvini, I... samo, mm -hmm. prema što a, nastaviš samo, a, znači, ja kontent da, recimo, ako lead site, mm -hmm. ima dovoljan broj ljudi, oni mogu sami da naprave igru. Međutim, lead site sigurno ima deo svoje, To je De, bila delove, ranije, studija, to je bila ranije, je stvar, ja? ranije uh -huh. ove, ovaj, je bila ta politika da na ono, svakoj igri radi po jedan studio i pre, sad slagaću te pre, u nekom momentu, XY ono, godina je odlučeno da se od toga odstupi i da se forsira CodeF. Aha, znači to nije... aha, uh, okay, okej, znači, okay, sad jer jazim, onda, jer znači, jer onda... Znači nije CodeF zbog, zbog toga što lead site nema dovoljan broj ljudi da odradi nešto, nego se baš forsira da bi se... Ali onda imaš isto moment da recimo imaš veći studio koji ipak nema sve što mu, mm. što mu treba i principom da samo jedan studio radi na jednoj igri, to znači da prvo oni dok ne nabave svu, ono, Čekaj, svu ekipu, da, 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 ne Stoji. mogu da ono stoje stvari. Drugo, Manji studiji, šta bi onda manji studiji na radili od cilja? A koje su to manje igre mm. na kojima ćete raditi, a da su komercijalno smislene za tako veliki znaš. sistem? Da, potprav. A ovako no. zapravo imaš princip ono zajedničkog rasta i razvijenja, što je genijalno. I imaš to jedinstvo. I builduje upravo to, znaš, i gradiš, gradiš celu priču, svi rastemo zajedno, ono, one game, one team, znaš, kao to nije, to stvarno nije bullshit. Priča. Mnogo mi drago što sam pitao, postao pitanje. <laughs> da, <laughs> da o, da sam ovako, uh, yeah. I onda ti upadneš na, na ono, upadneš na, na igru i kažeš, evo, mi ćemo da radimo to. Tih, ta tri fičera. Evo, mi ćemo da radimo na, na tome. Ok. I tu započneš svoj, svoj put i svoju saradnju i onda vremenom, u principu, se sad kao gleda kako lead site vodi projekat, kako mi kao associate site radimo na projektu ili međusobno ono evaluacija stalno se priča priča se na svim mogućim nivoima se ta ta saradnja analizira ovako onako i malo po malo ti sad ono ok, ta tri fičera su ti noga u vrata na nekom manjem ili većem brendu ovaj i kao to je to krenuli smo ajde da vidimo Malo po malo ti krećeš da se dokazuješ. Oni kreću da kapiraju da ste vi jedna normalna ekipa koja je odgovorna ekipa, friendly ekipa, dobra za saradnju, zna svoj posao. Mislim, možda da im dokažeš da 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 to za pravi, jesi da, okej, okay, da, mislim kao da. da. Ovaj i onda u principu tu sad u nekom trenutku ili oni krenu da da ti prosto nude neke ono neke, neke dodatne fičere i ono dodatne stvari na igri ili ti sam prosto tražiš gde je potpuno normalno da kažeš e ljudi ekipa ovo radi po ne znam enti put kao znaš aj malo da proširimo proširimo mandat cool brat šta bi hteli pa kao to to i onda ide klasično dogovaranje oko toga šta bi mogli i malo po malo ti u stvari gurneš onda koleno u vrata, pa gurneš celu nogu, pa si da prostiš, da zadnicu. prostiš zadnicu. Tur, ono, ceo da, ja. kroz vrata. Znaš, i, ovo, I malo po malo to raste ti tim, raste ti ekspertiza. I imaš priliku da sad ova prva tri fičera na kojima je radio početak ono, inicijalna baza, baza tima, više ne žele da rade na tim fičerima, odlaze na nešto kompleksnije, rastu sa svojom ekspertizom, zapošljavaš nov, novu ekipu, juniornu ekipu, pos... njima daješ to, oni kroz to i ti imaš ono organski rast kompletne kompanije kompletne koja fik... diže sebi ekspe... ekspertizu eksponencijalno. Da. Real. da, ne baš eksponencijalno, ali, ali kako, kako god. Svi, svi rastemo. Čak možda i eksponencijalno u odnosu na to koliko bi rastala, rastala ekspertiza tako je, u drugom, ekspertiza, da. u drugom setupu. Da. Da. da to je fascinantno. To je mnogo lep pristup. Da. Pa znači, ja sam radio međunarodnim tom, multinacionalnim korporacijama i da su imali takav pristup, možda bi mnoge stvari mogle brže i bolje da se naprave. E, to je, to je ovaj e sad tu imaš i onaj pregovarački momenat gde, okej. Okay, niko nije ono pa pogotovo ne mi operisan od ono fluktuacija na tržištu. Jer kao to je tako. To je tako i i to je potpuno okej okay da je tako. Mm. Da ti kao zaposleni u u u u toj industriji imaš mogućnost izbora. Da nisi primoran da budeš u nekoj firmi godinama zato što nemaš drugu opciju, nego kao tu si zato što ti je lepo, interesantno, motivišuće, našao si neku svoju priču svemu tome, ali ljudi, ono dolaze, dolaze i odlaze ono. 10 do 15, 10 do 15% ono retentiona. Da, da. Je kao naš, mislim i to je OK, je standard. Da, da, naš, da. i kao na to se, na to se ono, s tim se pomiriš. E sad Desi se da u nekom studiju, ne mora nužno biti lead, lead studio, neka od studija koji rade, otišli su ljudi, se, otvorio se prostor za, za nešto. Da li imate jednog ono čoveka tog profila? I mi kao imamo. Da li možete da nam, da nam date? E sad, tu ti kao producent, ulaziš u, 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 u ono ovaj malo pregovaračko pijačarsku ulogu, ba, da, ali gde kažeš, ok, znaš, imamo jednog čoveka ili dva, ali mi ne želimo da oni budu deo tima, da ono budu outsource. Želimo da budu deo, deo našeg tima. Ajde ovako, ajde sad mi vama damo kontrapredlog. Dajte vi nama ceo taj taj feature. Oh. Vidimo koliko je, koliko, koliki nam je luksuz vremenski ili nešto. Imam dva čoveka, da bi isporučili ceo feature, treba pet. Cool. Ajde ja da zaposlim još tri osobe, pa ću na bazi ove dve osobe da krenem da gradim tim. Iskoristio sam priliku koja mi se ukazala, Možda nekad malo i na i na kvarnjaka. No, Okej, okay, ali ako prođe prođe, nemoj forsirati. Ne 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 ne, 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 mislim to su potpuno onako normalni normalni razgovorni, Niko tu nikom ne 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 zavrće ruku. Znaš, cool. Uletećemo na to, ali mi tu vidimo priliku da zapravo proširimo tim koji će na toj igri da na kraju završi sa pet ljudi sa tom ekspertizom, radići na tom fičeru posao je urađen. Njima je bitno da je posao urađen ono, na vreme i u dobrom kvalitetu. Mi smo tu videli našu priliku da tim poraste. Završit ćemo tu igru. Plus ste dobili tu ekspertizu. Dobili smo tu ekspertizu. Obučili smo novih, novih troje. Na primer, imali smo dve osobe, sad imamo tim od pet. Hm. Šta je sledeće? Taj tim ima neki portfolio. Pregovaramo za narednu igru. Kažu, imamo to i to da ponudimo. Hm. Ok, imate pet ljudi, na, treba deset. Dobro. Jer možete da hajrujete? Možemo da hajrujemo, ne možemo, mislim, šta god da je, šta situacija, god da je situacija, ok. Ali ti su sad već sa pet ljudi ili sa deset ljudi. Sa pet, ljudima. ok. Može. Evo mi ćemo da uzmemo sada ova tri fičera, da započnemo sa pet i da zaposlimo još pet. Pa ćemo na konto toga da uzmemo veći deo igre, tim je zadovoljan zato što ne radi, ne radi ne neke ono sporadične stvari. Nije samo support na nečemu, nego zapravo sad imamo kompletan feature kod nas. Imaš ownership, imaš moment ono, ličnog pečata na igri, da na kraju kad igra izađe, evi viš e, ovo je... Vrati, Ghost Recon, Breakpoint, break, break point. znači ono što smo pomenuo u OF-u, vrati, ona špicasta zgrada što izlazi iz, iz, iz planine te bra, Uh, ceo taj nivo je radila ekipa iz Beograda. Uh, da. Ja, ja znam, um, kad smo bili na rebootu, tada sam se upoznao sa Milicom. To je, upoznan sa Milicom je ranije na, na jednoj producentskoj večeri, ali uh, smo se sredili kao, ej, gde si, gde si kao... I tada sam ja shvatio, u stvari, onda smo pričali da, da, ona je producent bila za Ghost Recon Breakpoint, čiji sam ja veliki fan. I onda je bilo fazon, e, ajde dođete upoznan sa ljudima koji su to radili. Ja, ako brate, sad, bi, sad bi zaplaklo, majke, majke me, ako bi smo znao, ako brate, a... <laughs> Znaš, kao, kao, nije, o stvari, nije da upoznaš ljudi, ne. Nego rekao, dođe da te dovedim, sad njima ispričaj to što si meni rekao. Ja sam bilo poznao, što kao ovo su ljudi koji su to radili, kao, kao ljudi, Znaš, kao brate. I onda brate. tako kao, tako rasteš <clears throat> i ti si sad samo kao, organski si od ono, od momenta gde je trebalo sa jednim ili dve osobe da os jednom ili dve osobe da uletiš da nešto tu pomogneš. E tu si ti sad kao producent uleteo, pa si snimio priliku, pa si malo odigrao i na, i na kartu toga trebam ti. Ili u krajnjem slučaju znaš da imaš ekipu koja želi da radi nešto, drugo, nešto drugo, da, nešto da, da. drugo. kažeš okej, okay, kao evo, uzećemo to, al nam daj ti ovo zbog motivacije ekipe, zbog rasta, zbog ono perspektive našeg tima i dr dr dr. I onda kao okej, okay, ajde, znaš. Jer si se do tada pokazao i dokazao i kao na kraju počeo si na projektu sa 10 ljudi. Dve godine kasnije kao taj tim ima 40 plus ljudi. Hey. Prirodnog, prirodnog rasta. Da, bez forsiranja. A... Da. I onda kad si završio to, tim od 40 ljudi može da uradi ozbiljno veliku stvar na igri, na sledećoj igri i da kažeš ne, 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 mi sad držimo celu oblast. Nekod imaš igru koja traje dve godine razvoja, tri, četiri, četiri, četrdeset ljudi, to je, znaš, dobar deo igre. I svi rastu. Da. Ali ne, meni to, Evo, ja mnogo sam se je zdrava znao za, priča, taj, kao. za za taj sistem, evo sad prvi put čujem za to i gledaj može se to primenjaju i na drugi mesti, ja, ja sam za, sad prvi put ovako suočen sa tim i mogu da kažem da je to onako, odmah znaš ti pričaš to, a ja automatski primenjujem na sve korporacije gde sam ja radio ranije i kako je to možda moglo da se, postavila je razmjena, ali to je bilo ono kao ne znam u Telenoru, ljudi odu u Norvešku, u Švedsku, u Dansku ili tako nešto, ili neku drugu zemlju, i onda su oni tamo. A bez opcije da je to, taj deo posla možda mogu da se uradi u Beogradu. Ili da... Ili je nek... odavde ode tamo, da pokupi ekspertizu da se radi. Nego su uglavnom samo individue koje odlaze i vraćaju se. Ili si imao moment da je nekom bio loš dan i da je samo bio poznan u fazonu nemam dva čoveka, ne mogu. Ćao. Da. I, I ništa, prviku. I ništa od ovoga da se ne, ne desi. Da, da, da. A kaži mi, cela ta uh, logika takvog rasta, mm. je li to nešto što uh, Ubisoft kao takav uh, u toku nekog onboardinga pomene kao željeni način funkcionisan ili je to samo snalaženje i dobro korišćenje prilika? Ne, to, to, to znaš i to ti ispričaju i, Aha, okay. i to, znači, to, to ti ispričaju dobiješ, i stari, to ti ispričaju i stari okay. i, ovaj, i, i ono iskusni ti objasne kako stvari funkcionišu i, i gde su potencijalne prilike i ovaj, kao, znaš, nisi ti izmislio toplu vodu, ti si samo ti je neko skrenuo pažnju da kada, se takvi momenti dešavaju da otvoriš ono da ono, da to četvore ono priliku. oči u šiju za za sve takve prilike i da onda kad snimiš tako nešto da da odreaguješ na taj na taj način ili ne u zavisnosti šta nam je strategija ili kako god znaš mislim to je sad već ono do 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 i do strategije samog ono studija tima i svega ostalog da. ali da kao takvi momenti ti automatski otvaraju, mislim, dosta pomažu u svemu tome činjenica da posle ima koliko hoćeš. Da, da, da. Znaš, to, za razliku od ono, to se opet, ono, to smo pričali na, i na Production Academy, -u. za razliku od mm -hmm. drugih branši gde kad se otvori ono pozicija, ko prvi devojci njemu devojka i to znači da su svi ostali izvisili za za tu poziciju. Ja. To ovde apsolutno nije slučaj, da, nego da, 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 da. samo zapravo kao aha, okej, okay, imamo kao Ajde pravimo tim oko te osobe ili tih osoba kao. Jer za xy meseci godinu ili dve mi možemo da ono narastemo na na to i onda time kao mali studiju u celoj grupaciji, zapravo prvo builduješ renome, builduješ ekspertizu, svi pričaju sa sa svima redovno, svi daju feedback na svakoga na saradnju ono što sa timovima, što sa studijima, što sa pojedincima i onda to polako, polako, polako ono... Ovaj, to je proces, ok, da, to jeste, nije stvar koja de, se dešava preko noći, ali... Ali je zdrav, zdrav organski zdrav o, rast. Puno ima smisla. Da, da. Znaš, I onda odjednom ti kao Beogradski studio postaneš poznat na nivou cele grupacije da si dobar u ovome. Cool. Da. Ajmo da ih zovemo. Ne, s te da. strane, A... s te strane mnogo je zdravo i mnogo je, mnogo je lepo. I kao, znaš, ne, ono, ne, ne biješ se sa nekim za tvoje mesto ono pod suncem kao ne brate ko ima ima mesto ko hoćeš ko znaš ko, koliko je sunca čoveče znaš koliko posle ima da druže <laughs> da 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 da, <laughs> da, da, da fascinantno ovaj je... da nisam očekivao ovakav dogod. odgovor zaista moram da ti kažem ja sam očekivao onako kao okej okay, beogradski ofisi u, u tom odnosu na sa ostalim oficima ovo pripučujem za, za ovakav model možda zato što sam ograničen i nemam pojma ni o čemu. no. Ovaj ali je zaista logično. šok zdrave sredine. <laughs> pa pa to hoćeš ti kažeš, znaš kako brate. O čemu se radi? Da, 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 bukvalno respekt. Dobro, okej, okay. mi smo <laughs> pokrili sve. Ovaj svašta. Uh, dobro, znači tvoj razvojni put kako si došao u gaming, šta znači biti producent na jednom gaming uh, projektu jednim delom jednim delom da uh, koji su izazovi iskustva iz života širina interesovanja koliko je bitno za producentsku rolu kakav je to ekosistem koji je Ubisoft ga i ceo taj proces uh, zaista ono sam onako ostao za nisam uopšte očekivao takav taku razradu priče bio sam fazonom otprilike sam mogo da osetim o čemu, o čemu ćemo da pričamo u tom delu, ali potpuno... Ovo, tako da mi lajke. Like it. Ovo, u svakom slučaju, što je išto digara? To je bitno. Ko si, šta si da vidim? You are what you play. To sam sad izmislio, ali to je vratno već neko smislio pre mene, da sve okej. Okay. Sve pomalo. I, I kao... ništa do kraja. e ne, kao, znaš, ono, uh... To je, znaš, ono, kao sa 7 sa sedam godina dobiješ Commodore i onda kreneš. I kao standardna priča, kao, znaš, ajde da, da, da ne ređemo ono to kao Dobro, da, da, fioke sa kasetama. Taj, da. Ja nikad te... nisam u svoj računar, ja sam 78, a nikad nisam u račun do svoje, do 99. godine, do svoje 21. Ba, na svoje ja. 21. Da. godine nisam imao računar, ali sam bio parazit koji se privaljivao svakome koji ima bilo koji oblik računara. Od 286, 384, 486, za X Spectrum, moj ortak dule sa, sa znači tamo sam bio non stop. Uh, Commodore 64, moj komša Ivan, preko puta mene vrata, ortak uh, Commodore 108, Johnny, isto kod mene u bloku i onda kasnije uh, Amiga 500 moj ban iz osnovne škole <laughs> i onda kao konačno... tako za svaku, za da, svaku konzolu i generaciju, ono, kao... Bukvalno. Da. Uh, moj zet koji imao 386-icu, <laughs> moj komša koji je mladen imao 486-icu, znači, pa kao jebeni prezad, ljudi nisu mogli mi izbaciti zgajbe. Kad uđem, ja sam tamo. Naravno, buvare, to je bilo... Do, da, da, da. stop. I onda se konačno pojavio, pojavio Sega Mega Drive i koncept igronica. Gde ti nisi zavisi od parazitskog sistema uh, arkadnih igara u buvarama, koje ti možeš da, u kojima ti može da setuješ podešavanja mm. da bude teže mm -hmm. ili lakša. Ono su uglavnom bila navrnuta na, ono, na maks i baš ti treba ozbiljan da bi, skill da bi prešao ili masa žetona. Da. Ili masa žetona, to jest masa žetona da naučiš da bi mogo da prećiš. Tako da, to je bio neki ekosistem u kojem ja nisam imao <clears throat> punu kontrolu nad svojim gaming experienceom, ali kad se pojavio Sega Mega Drive u igronicama, to je bilo to. Ne, toga. ja sam ono... I onda uh, Sony Cats i... Kre, Krenuo sa tagajde. Komodorom, da, krenuo s time, tu je bilo bukvalno svema. Znači, daj šta daš, da, da, nebitno. Posle toga je, je kao da, nakačio sam se na Segu, nekako sam promašio Sony i onda smo imali neku ono 286icu na Gajbi i tu je bilo Tetris i Aladdin do ne ne Aladdin bre princo Persija mm. ono je le moglo na monohromatskom tako, monitoru tako i kao to do iznemoglosti i onda sam preskočio i 386 i 486 to je to je imao ortak iz iz osnovne i onda sam visio oko njega to, bukvalno parazitski da, na, da, da. na, na, na gajbi. Yes. Ove, I onda je, ono, sam se nakačio nazad na, na, na Pentium i onda je tu ono... Ove, da, moj prvi računan je bio Pentium. E, ove, Ketsu, dobri, da, da. dobri Celeron. Da. da, u stvari prvi mi je bio Celeron, tako je Celeron. Mrtvi. Na 333, koga može, koga si mogo dobro klokuješ. Oooo, da daš. No, on ne može da izdrži ništa, brate. <laughs> znači, ma ovo... moglo je da potera se, ma yeah. moglo je potera se, vidi. A... Ne, meni, mogao... meni prva igra, prva igra bilo Tiberian Sun koji sam dobio uz računar, od pošto slapao sam svoj računar mm. kod drugara u servisu i onda mi je on dao Tiberian Sun. Al prva igra koju sam igrao zaista koja je bila već moja je bio Baldur's Gate koji sam dobio takav mačija za rođenje. Baldur's Gate je ono moj raspust između ono uh, posle ono osmog osnovne i kao srednje škole to je to je Baldurs Gate. Evo. To je našo <laughs> ceo je meni raspusti otišao na na to na ono, na diskoje na vadi na ovo džabu. Ovaj kao bukvalno sve živo što što je moglo da dođe pod ruku sam sam igrao nebitno brate. Da li su Evo. ono Uh, simulacije, real time strategije, šta god. To. Da, Starcraft. Command and Conquer. Uh, Age of Empires. Starcraft mi je bio, Starcraft i, i FIFA 99 su bili za vreme bombardovanja. Da to, to, to da, da. ono, znaš kao, Po, po, Half-Life Half po, po, Half, life, half life i Lion King. Ja sam igrao Half-Life u, u, podrumu kod mog takvu servisu. I onda da, prema što odem gajbe, onda sam se isku, iskuliravao igrajući Lion Kinga. E da, Half-Life je bio... bio strašan, Half da, Half-Life Half je bio, to je to, da, drugi srednje, to je bilo, moj drugi srednje, to je bilo bombardovanje. Mm. To je Half-Life, oh, brate, to kao, kad se pojavilo, šta je ovo? Je kao... Kako, gde je loading screen? Nema, brate. <laughs> gde je nivo? Sve je nivo. <laughs> I, ovaj, igra, I onda u nekom trenutku sam to kao hvatao pomalo, jer si počeo više da radiš. Pa ti onda posle, 12 sati na setu baš i nije ono do, do bilo čega drugog, ono no, sanjam, sanjam krevet. Ovaj i onda sam se posle toga kao ponovo ponovo nakačio. I, i sad kako sam u stari. <laughs> o, e, više mi prijeju potezne stvari. Mm -hmm. I, I u koroni sam uvatio sebe zato što, zato što kao i zbog to kao krenulo je da se širi populacija na gajbi. <laughs> Nekim čudom. Nekim čudom. Ove, I kao radni sto je odletao napolje. Evo ga ovde. <laughs> Desktop više odavno ne postoji, nego je tu ono laptop varijanta i kao konzola je tu, ali stigneš, ne stigneš, baš. Možeš, ne možeš, spava ne, spava mm -hmm, malo mm -hmm. čudo. Ovaj i onda to kao zavučen se u ono u svoju kuhinju, u pušionu i kao, znaš, to međutim laptop može da pokrene, šta može da pokrene. Da. da. Ovaj tako da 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 kao na laptopu. Ja sam u tom periodu igrao na starom uh, ThinkPadu, a IBM to je Lenovo, <clears throat> Jump Tone, debela crna. Ovaj im instaliran, uh, mislim i daljem mi je tu. Uh, Morovind. Oh, znači, da, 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 da. Meni je to, meni sin rodi, mi smo išli na more, to je bio moj službeni laptop, mogo da izgura Morovind, tera ga, znači to igra, kakva je, igra stara matura. Nemo nikakav problem. Sad je, znaš, ono, i kao, problem. da, prešao sam na, na to kao uh, korona, ne možemo da se vidimo, karantin, i onda sam prešao da... Uh, Ba, baš sam dosta tokom korone igrao board gameove koji su portovani na ono na pc A, na pc Da. U multiplayeru s ortacima ili? Uh e, ako se skupimo, da. Ako ne, uvek mogu ono, sam da napravim da, sesiju, da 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 igram, ali sve vreme od kad od, recimo od bete, to to je to, to me je stvarno sramota koliko sam recimo igrao, koliko i dalje igram mm. Hearthstone. Pa ha, stvarno. Da. Oh, cool. Zašto sam ono card game freak? Dobro, dobro znači no, dobro, da. Magic je jedan period života bio. A, okej, okay, da. Ja sam da. prvo nisam, nisam... Samo sam shvatio stvari koliko mi treba vremena da, da uđem. I da para. Da, i, <laughs> i para, jer sam bio... Okay. Da. Ove, I onda sam furao i turnire neko vreme. To, onda sam otišao tad za, za Zagreb. I onda sam tamo našao scenu onda sam tamo džusko turnire i to je bilo cool to ja međutim i kao super je i ono scena je scena je ozbiljno dobra i kao to je ono mm. gomila gomila gotivnih ljudi koji to vikendom dođu da kao cepamo cepamo magic Međutim onda su krenulo baš snimanja i vikendom i to i onda polako ispadneš iz iz toga da, da bi da ne kupuješ ne pratiš to ne da nemaš. bi da bi ispratio metu i da bi ispratio standard treba da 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 budeš vrlo, ono aktuelan mm -hmm. treba dosta da se ulaže to moraš da ono i da čitaš i da pratiš i ovako i onako i onda je to polako krenulo da jenjava i onda sam nekako u tom periodu iskočio iskočio Hearthstone i kao u kao ove light varijanta i od tada ima skoro Skolko 10 imam, skoro 10 da, da. godina da. ovaj da ga ja aktivno igram 300 plus dana godišnje ono agent je si ni ni e, nisam, nisam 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 znam šta je nisam se navukao na to mm, još dosta, uvek ne. još uvek znaš kao... Oh. Da, Gvent je jako dobar, ja sam postao veliki fan Gventa igrajući mm. -hmm. Vičera trojku i zaista je jako dobar, čak sam otišao, pričao sam u nekoj epizodi, da sam otišao u dubiozu, da sam krenuo da pravim svoj... Krenuo sam da pravim Gvent, da ga odštampam, da imam sve dekove, mm -hmm. da mogu da igram sa sinom. Uh, baš za vreme korone, to je bio jedan, jedan od projekata za vreme korone. I onda sam A hteo sam da napravim karte da budu standardna poker karta, mm. ali one su izvorno art, koji je urađen za igru, je Magic, format, mm, mm. znači taj trading card. I onda sam falilo da mi jedno ovako šlajfno sa strane, ne, post... ne, ne, nemam, prazno je, i onda sam ušao u dobiozu da sam docrtavao, brate, <laughs> za svaku kartu, sam docrtavao art, te, brate, znaš koliko to izgleda? Original. I sve, svi opisi su na srpskom. Pratiraš kako sam ga napravio? Carski. Bolest. Nisam ga nikad oštam po tome, samo... Ima tu još malo se završi, ima još dva dekada. Imaš vremena. Nemam vremena više, da. Nemam ne, više korona. Ne, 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 to je to ušli smo u kolotepčinu. Ovaj. Ali jednog dana ćemo možda da ga napravimo i da imamo Gwent na srpskom. Gwent, zahtevan je, znači treba da uđeš, jer mnogo karata tu ima, mnogo se toga razvija i Ne bih opet ti treba. Stipi learning curve, nema šemena za to, Hearthstone je sasvim dovoljno. To je to. Znaš, da. I kao, čak sam i, i, i u, i u Hardstonu ispao iz, iz mete i ono kao da. ranked toga. Kad se pojavio Battlegrounds, kao, to je to kao. Ne moram da pratim svih. Šta je to, ne znam šta je, šta je Battlegrounds? A... Ne, Battlegrounds, Star Wars. <laughs> ne, to ti je ono game mod gde, gde u principu ulazi vas u smorica u, u partiju. Krećete ono u prvom krugu imaš 3 mane, pa 4 mane, pa 5 da, do 10. I ovaj i gradiš gradiš svoj deck dok ono kako kako ideš, odnosno gradiš svoj ono battlefield. Mhm. Mm i kao ne, ne moraš da pratiš nove edicije i ostale stvari znaš kao od od sezone do sezone oni tu naprave malo neki balans ubace neke nove karte izbace neke nove karte izbace neke karte Ovaj, ali je manje je dinamika promene broj kara, broj različitih karata nije kao na nivou nije ne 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 imaš ovog... imaš ograničeno znači ti kao imaš u, ono ideš po tirovima možeš da se leveluješ na osnovu toga onda dobiješ bolje karte pravi što i na kraju je kao igra vas usmorica iz kruga u krug random svako sa svakim ovaj i kao last man standing i to je to tu da i kao tebi ta partija traje od 15 do 35 minuta, što je ok, okay. Sasvim, A. sasvim ok. I kao to je to, ne, ne moram da ono da nabavljam novo, ne moram da pravim ono, da lupam glavu o, o novoj meti koliko bi recimo morao u, u, u ono, u standardu, ili u standardu, ono, da, da. Tr, ono ranked, ranked ovaj ne, ne, modu. Pože, da. Tako A, da kao igram to je i to kao... dobro, ko je to dobro shvatanje svoje ciljne grupe i svoje publike i razumevanje stvari i razumevanje. Znaš, i kao onda skontaš da kao ima gomila, gomila nas koji smo kao samo ispali iz toga, jer ne možeš da ispratiš, brate, više, znaš, ono, to, to, toliko agresivno često izlaze nove, ono, karte, nove, nove mehanike se ubacuju, sad ti onda kao pohvate, aha, dobro, znaš, ono, treba da sedim, da, da čitam, gledam, Da, da, pravim, ja. da. pravim, pa onda okej, okay, znaš, neću moći da igram toliko dovoljno vremenski da mogu da izmajnujem te karte kroz ono samo kroz igranje, svi, nego, da. nego bi morao da, da plaćam. <laughs> Ćao. <laughs> da. Aj ti uzmi producentu u lovu. <laughs> Tako, nema šanse, nema šanse. <laughs> da. Znaš ti gde je trik? <laughs> e, ove, I kao, znaš, našao sam svoju, svoju nišu koja mi je super i koja mi fantastično prija i kao malo to malo board gameovi, malo ono nove stvari koje izlaze da bi i ostao ono up to date te, da vidiš šta i kako. Znaš kao sad sam pre neki dan na na ono Game Pass je majka, stvarno? Pa da. Microsoft. Da. Ne, da, da, Xbox-om, da, Xbox-om, Xbox Xbox da, Game Pass. -o. Vredi, no? a? Paj matori, za ono za za to koliko ja mogu da da da, da vremena posvetim tome. И kao 15 dolara mesečno dobio si kao katalog hvala znaš ja ne, ne ne sam ti kažem koliko sam ovaj mesec zaklano na video igre znači bukvalno nesmotiti gde da sa opštim sa svim popustima i kao 7 dolara 5 dolara 2 dolara 3 dolara 15 dolara brate ali ta igra košta 100 Ne, Znaš, toga. imaš na Epiku sada kao... novogodišnji toga. kao 10% kupon na već stvari koje su ono na, na, na popustima, tako da kao to je stvarno ono, verujem brate, najbolji odnos cena kvalizma. da, <laughs> čovječ, Znaš... zaista vidiš, mm, da. Jer kao Mogu gomila, da pogledaj. sad, evo, sad na Epiku, gomila, ovaj, u stvari sad. <laughs> Pitanje je da li će biti, da li je, šta je to sad, da li sad kad snijemo ili kad bude Ne, ovo je epizoda da novogodišnjem, tako da molim vas. To je na, po novogodišnjem. Ho, da. ho, oh, oh, ho, oh. oh, ho, oh, oh, da. E, da, izgubili e, pa, smo e, distancu. Srećen ti novog godina. E, pa, uzdravlje. E. Da ovo će bude početak epizode. Da. Tako da, živjeli. <laughs> da. Ove, Game Pass. Skornje je na Game Passu. Jeste. Jeste. Nisam ga igrao što je malo skup još ja, još ne, ne još nisam skinuo ali se bi op ali planiram zato što sam pre par dana uzeo i skinuo ali ono epic kreten look od igre u najboljem mogućem smislu ajde uh, fuck. Stao mi, sta, stao mi mozak sada. Bud Spencer, Terence Hill. Um, Theron's Hill, Slapping Beans. Sigurno. Yo, Rick and Morty, ne, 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 da... Ne znam. Gotovo. Kao spomenuo sam ti malo pre u off-u. <laughs> ti misliš da se ja da, sećam? Da, to, te, to, to ti kažem, to ti kažem. Čeki, ne, ne, sad ćemo da rađemo. Slobodno. Ne, Ovo ne, možemo ne. da sečemo, a i ne moramo da sečemo. Ovo je tekući ovaj podcast, tako da ovaj, mi možemo da radimo šta hoćemo ali tekući podcast, što god to značilo, sve okej. Okay, da. Ma, tekući podcast. <laughs> o Bože. Inače, moram da iskomentarišem tvoju majicu, Break a Leg Tour, Cool Fighter si. High on Life. Uh, high on... A, da, dobro, ne znam kako se zove Tour, ali ja, ja je znam. Ne, praša. ne, ne, ovo je, ovo je, da, da. <laughs> čovjek kad se ubio, vrate, <laughs> to jest, mislim, pao... ubio, je, mislim, kad je ubio, pao, ne, ubio. Nego slomio se čovjek, vrate, skočio. Dole, polomio skučio. nogu i kao... I nastavio. Vratio se, nastavio, Turne. napravio pauzu ono par meseci i kao, pa kao je napravimo celu priču o turneje i kao broken leg tour, kao to je to ono. On je master, Mas master, producer, ne. bukvalno, Sim. bukvalno. On, on iz svega izvuče, uh, ja koliko pričali smo, evo sad došli smo do muzike, a i dalje smo na Game Passu, zapamti gde smo stali da, da, samo. High on life, da, tu smo stali. Life, tako je to, da, high on life, tako je. Uh, David Grohl, kako sam ja, ja nisam ga prezirao, nisam imao potrebe da ga preziram, ali mi je bio onako smešan kao, šta, Kurt Cobain umra, kao, to je stubio se, pa kao sad ti kao si napravio neki bend, kao hoćeš da iskoristiš slavu, kao, pa kao, koja je to fora. U stvari, on je bio samo jedan čovjek je ekstremno kreativni, da. koji da. mora da baci, izbaci I taj sebe, kreativni ono, da, izraz da, da sebe. Da. Napravio je Foo Fighters-e, i sve što radi veliki respekt m zašto radi na zdrav radi na zdrav način da da tako mi deluje a m je se gleda dobro i dobro dobro sve cela ta priča dobro stari mislim okej dobro to muzika to je rok rok to je to da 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 ono najšire najšire nekad je malo hard nekad je malo balada ima melodiju ima distorziju ima pevanje ima dranje Kao, cool. to je to, brate, kraj. Je. Dovoljno. Pa pretender, negde sam bio na nekoj žurci, negde random nešto. I sad, ono, muzika razna neka. To, to se nešto, neki rokić popis, nešto. Ona. I u nekom momentu neko je pustio pretendera, brate. Koliko je to realno. I ti onda kad si ta, u tako izolovanom okruženju, odrođen od muzika koja tebi prija, mm. ti dođe tako nešto, Aj pusti all my life i nemoj da se dereš u stok. Nemoj da urlaš kao magarčina u stok. Ne, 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 kao ne, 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 Da, to moram da odgovorim. Jedan od ono, jedan od kreatora Rick and Morty-a je pisao igru. Ja Znamo i... je li to Dan Harmon ili je neko drugi? Ne znam. E, ne znam. Aaa, ne, nije mi tu telefon. Uh, Jamie, od... please. <laughs> A moraš na telefonu, pošto ako pustiš na kompu, zabogovat će, paka. Znači kao, uh, ljudi su, do, vanzemaljci dolaze na zemlju i hoće da pokore zemlju zato što koriste ljude u stvari samo kao gudru. To je to. Oh, Konzumiraju ljude oh, ljude oh. kao kao gudru. I... Ja I... nisam gledao, tre... ja sam video deo trejlera, ali ga nisam ono, ovo gledal. ovo ovo saznaš u prvih ono bukvalno da. 10 minuta igre, tako da kao nije nije ono spoiler, kao u, na svakom trejleru da, ćeš videti, kao to je to. I ovaj i ti sad odjednom bivaš poslat u u svemir. I postaješ ono lovac na ucene koji pokušava da razbije celu tu ono ekipu koja hoće da kao razbije zemlju i pokori ljude da ih odnosno iskonzumira kao da iskonzumira ljudsku rasu kao svoju gudru. A izvinim samo pitanje, ti odlaziš gore kao čovek? Kao ljudsko biće? Ti odlaziš sa svojom sestrom i svojom kućom. Ono, samo te presele odjednom na neku planetu negde i ti ono izlaziš iz svoje gajbe Oh, Mato, matorci su vam otišli na nedlju dana negde na odmor. Ostali ste ti sestra sami, sami gajbi. U pet minuta nakon što su matorci otišli je samo sleteo svemirski brod i krenuo je mayhem. I kao hmm. minuta kasnije je cela tvoja kuća. Ono, u, u, kao negde u svemiru, na nekoj planeti i ti postaješ neki ono lovac, borac za pravdu, borac za pravdu da. slash lovac na, ucene i kao imaš ono pištolj koji je u stvari sa zadnje strane jedna glava koja ti priča šta treba da radiš. To sam vidio. I to je ne, nepresušna količina idiotluka iz sekunde u sekundu ono igre i kao totalno je genijal. Oh. Ali totalno je genijalno, znači ja sam mi no ja ne mogu ovo da igram zašto se smejem i kao pritom igram na kontroleru i retardiran sam da igram pucačine kao FPS da. i kao zato što sam retard sakat u ruke za, na kontroleru za, za, za pucačine. Kao, pa ne radi, kad znaš kako radi miš jednostavno ne... Imam, mm, imam ono naviku, da. da, komotnije mi je tako, ali kao probam, igram na ovome, i mučim se, prvo se mučim sa time, drugo kao mučim se da prestanem da slušam to što, što, što je sve vreme Stop ide u ofu. Priča. Drugo što kao vi, ne, moraš, moraš da probaš. Da. da. Ne, soli. samo je, ne, ono, da, da, od smeha. Kao, da, gen, genijalno je. Potpuno je genijalno. Kao ja to sam igru pre neki dan sam uzao, instalirao i kao daj da probam da vidim šta je. I kao... Ne, ne, zašto ne, me meni, meni je bilo... I zato, uh, Trope, oružje koje priča postoji u gamingu jako dugo. U, bilo je u Baldur's Gate-u je bio mač koji nađeš koji priča sa tobom. Bilo je onda u Cyberpunku, postoji pištolj koji priča sa tobom. Tako, znači to nije revolucionarna ideja. Ali ovo je očigledno oterano do kraja. Da, li, kao ti imaš Rick and Morty narativ u igri, kao ti imaš samo kao uh, štrokavi kretenluk oko, svugde oko sebe i kao to ti je ono, to ti setting i kao genijalno je. I ideš i smeješ se i kao, znaš, i, sve ono, ideš iz preterivanja u preterivanje i ono u absurdu, u sve kao, znaš, carski. Da, je sigurno možda da Outer Worlds? Al, outer? outer uh, worlds. Probao, Obsidian. ali, ali što je najgore, ja uopšte nisam fan svemirske tematike i kao Ovo naš to je onako ozbiljna sprdnja na ceo da kažemo lore sad po, pogrešiću vjerojatno tipa 50 godina mm. gdje je to onako blago je onako neki uh, akcenat na nekoj komunističkoj propagandi generalno američkoj pro propagandi znači taj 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 fazon vrijeme propagande koje goda da, da je bila ovaj zemlja i, i regije u pitanju ta ona propaganda mi moramo mi moramo pa onda proletarijat pa ceo fazon znači ozbiljno sprdnja na celu, celu priču uh, i ima blago tih idiotskih momenata tokom igre koji su ono apsurd potpuni Ubiće me bivši kolega Ali koji mi već da je godinu to... i nešto dana mi, ono, mi, je, mi je pričao kao moraš da probaš, moraš da probaš, ja sam sam. Da, Ko, da, da, probaču, da, da, Ultra da, i kao i nikako da, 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 da ja sam, inači, da zapravo sedne da... Pored Ubisofta, ja sam inače i fanboy uh, Obsidiana. Uh, oni su, na primjer, radili uh, Fallout New Vegas, mm. koji je onako, realno najbolji, najbolje, da kažemo, opšte prihvaćeno. Uh, verzija Half-Life-a, koji je stvarno bludilo, i ova njihova igra. Nije naj, najbolja igra na svetu, daleko od toga, ali ima jako dobru tu... Taj artwork i, i stil pričanja priče u tom nekom potpuno propagandnom, sindikalnom svetu, budućnosti, krtenizam. Ne, S sad sam sedeo, pre pre par dana sam nešto ono, sedeo u kući, bolestan, и на Epic е изашо Fallout Kids двојка и тактик, да. И као, окей, добро. Мој лаптоп може да покрене, мој лаптоп лагано може да покрене Fallout 1, сад ќе да играм из кревета Fallout 1 и као не, кретено имаш температуру и спавај. Не, Fallout. Не, само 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 Oh. Da. Dođeš kući, gluvo doba noći i kao, ne, ne, čekaj, samo da odigram još jedan, ono, još jedan battleground, da, kao to, to da, da se izna. Idi, spavaj. Znaš. da, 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 da. To i, i kao, ali, ali, ono, znaš, board game-ovi. To ti je primat, tam. O, pa, i, mislim, to, to, malo. ne, zato što, ne. zato što, da, trudim se da imam početak i kraj u jednom settingu u jednom u jednoj sesiji ono Aha. ako sednemo da igramo nešto daj da ono da odigramo do kraja zato što je pitanje kad ćemo po, moći ponovo da se skupimo jer nemamo redovan dan kad kad igramo i onda je, znaš, ajde to što smo započeli da i da ono na po to što si pokazao ovaj Dragon's mm. to ne, u nekom momentu života kad budemo mogli da da spojimo vreme ti i ja zajedno uh, možda pozoveš i komšu. Znašta nam ovde i nešto moramo da odigramo dungeons. Za to to za ver. nas radne ljude, za nas matore radne ljude. Ne znam da li se igra overtime. Ne? ne? To je naš board game. Ekipa iz Dashboga je, ovaj, da okay. oni su izbacili. To je genijalno. Genijalno. Setting je petak je popodne. <laughs> mi smo u firmi, nebitno, Ove, imaš karaktere, počinjemo kao average Joe i average Jane i svako od nas ima pet taskova. Dobro. Jedan lagani, tri srednje, jedan, jedan teški. Ove, I ti treba, poenta je da što pre oslobodiš taskova na bilo koji način i da zapališ na pivo. Okay. E sad, To je realna igra magarca. Da. Da kažemo. E, ali, malo kompleksnije, vjerovatno. Malo kompleksnije. Ali, fora je, imaš razne likove koji imaju svoje razne ono, ability i perkove. Neki su više u fazonu da rešavaju te zadatke. Neki su u fazonu da ono, mm. migolje, da krivinare. To, mm. to, Imaš sad tu razne karte koje ti pomažu da rešiš zadatak ili da se rešiš zadatka. Delegate. Pa, klasični. Delegate. <laughs> to, da. Razumiješ. Ovo, da, da, ono, i, da, da, da izmešetariš sa, sa time, da ga, ono, da ga uvališ kolegi do, do, do tebe. Bližnjim svom. I sad kao igra nominalno traje maksimum 10 krugova i na kraju desetog kruga može biti da niko nije pobedio. fora je što eskalira mom, od prvog kruga kreće pitchwise i kreće u letanje zato što ide pa da, ide klasično stekovanje, da. ide ono response na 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 response. Imaš ono ovaj klasične ono cancel podmetanje, ono mehanike i kao cela poenta je da se ne štekate, nego da što pre krene ono... A tu stvari uno jebi ga. Uno, vrati. Right? Pa, Magarca. Mislime, ali, ali Mislim, a, ali to, okay, ne, to, ne, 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 to je mnogo, mnogo, je, mnogo, je mnogo je jednostavno za on, on, da, naš, kao, uh, imaš ono, imaš karte koje ti pomažu da, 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 ono, da, da, da rešiš zadatak, uh, imaš karte koje ti ono canceluju, imaš karte koje uteruju drugome i zapravo znaš, dešavalo nam se da završimo krugu, da završimo igru u, u četvrtom krugu, da neko pobedi, ali je cele, aha, znaš, znači, znači, može, može, da može po... i brzo, aha, može okay, i brzo. Okay. okay. Može, može, ako, se, on... znači, ne mora deset krugova da se odrazi? Ne, ne, ne. pritom tih deset deset deset... krugova je od pola sata do 45 minuta, recimo, a dešavalo nam se da završimo za 15 minuta partiju, bukvalno. Што da, је da, što je, je kao, što je super, ovaj, ali kao, samo je poenta, cela poenta je ako vidiš da ne možeš da ti da pobediš, sad ću sve da vas povučem Uništi. na dno ono, sa sobom. <laughs> Znaš, niko neće da pobedi i niko neće da zapali s posla ranije u petak i pritom ceo taj setting da kao hoćeš da pališ sa posla da uvaljuješ znači realan je, genijalna a, bravo. genijalna igra bravo, potpuno bravo, znači bravo. to moramo moramo da igramo da, da, jedno malo uno, uno i magarac su potpuno odrođeni od bilo kakvog narativa a ovde narativa ne ne imaš na, kak... imaš imaš narat imaš kao artwork koji je koji je ono stripovski genijalan i kao tačno imaš momente gde gde kao znaš u jednom trenutku si ti spao na jedan task i kao ti vidiš kraj dok je došlo do tebe, ti si popio još nečija tuđa tri i kao, znaš, ne, neš ti nigde, no, vrate. Da, neš ti nigde. Da, ne, ne, genijalna, <laughs> genijalna igra, vrate. kako se zove? Uh, overtime. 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 Da, da, sve se. Da, da, je carski. Da, da. Može, može. Je si, je si igrao možda kakao? Ne. Fuu, kakao, tu je Bajić, brate. Kod njega sam igrao. Bajić, ili ja i supruga moja, ne da? i ovaj, odigrali smo dan puta kao, brate, znači, mnogo zanimljive igre. Vrlo jednostavna, uh, plantaža kakao i mm -hmm. sad ti imaš, ne znam, zrno kakao, a ne, sad zabori se potpuno, uh, ti slažeš tu neke čipove na tablu i postoji pravilo gde šta može da ide, ne može da ide jedno do drugog, ne, ne tako, mm -hmm. nešto. Ja, generalno imam prirodni neki odvoj ka novim društvenim igrama, Jer ja znam da, tim, tipa ovaj, Castle Ravenloft ima verzija Wrath of a Shardalon, isti igra u principu. Ja sam došao kod etaka, sad ćemo nas dvojica da igram, to je došao sam sa ono, porodicom kod porodice. I sad žene pričaju, deca se igraju i nas dvojica u kuhinji pušimo i kao, matere ti pokaži mi igru. <laughs> I onda skida Shardalona, brate, ovako kutija. I naredno četiri sata nas dvojica pokušavamo da skapiramo pravila. Gde on kao zna nešto, ali ne, ne u fulu. Znači on koji zna nešto, ja koji ne zna ništa, četiri čuke dok smo skapirali pravila. I meni je generalno imam taj odboj, jer znam da bih, da bih igrao društvenu igru, moram da se upoznam sa pravilima. E, to Kod je video fora... igara to ne postoji, jer ti znaš e, koji si žanar izabrao. I, i... i ako si jedi igra dovoljna igara, znaš koji su postulati žanra, svaka igra donosi nešto novo, to je tih par nekih novih mehanika, upoznavanje sa pričom i ti igraš. Sa board game-om moraš da ne, razumeš. Ne, znaš šta, kod, i, i to on, kod ka... bilo kog i ozbiljnijeg ono, board game-a, mora barem jedan od vas da je, da je upoznat sa, sa pravilima pre nego što prvi put sednemo da bi da, mogao da, i... da, da vas provede kroz ja, to. Ja danas kad znam pravilo ovo, ja ti za 10 minuta, kroz jednu partiju ti pokažem, brzu partiju ti Ali pokažem sva pravila. Ali neko, prođen. neko može da te vodi. Ovako, potro... zapravo, celo to jedno viđenje će da nam prođe... Ovo će u... na to. Da. I mi smo igrali možda pola sata i morali smo palimo. Tako, da palimo. Da, Jer da. si potrošio već četiri tako čuke, tako je, tako je. upravo to kao, Radan... znaš, a sutradan... Ko zna šta? Mislim, sve. Znaš, <laughs> kao... Sastanci, roditeljski, šta, go, šta god, dom šta, zdravlja, šta god, šta god, šta god, ono izmislio. posao, znaš, kao vikend, uh, ne, ne, nema više koncepta vikenda da. kao sad će otpasti, uže. E, ima ima ovaj društvo jedno koje igra na fantasy role play. I onda je bio fazon da li kao ja da im se priključim, da ovo da ono reko ljudi, pa kao mi igramo nedjeljom uveče. Znaš koliko... Možda ću moći nekada, ali nedelje uveče, realno, deca, škola, Naš, gde si spakovo, nisi spakovo, knjigu... treba... Da, pa, ne. Koja mi gimnastika treba da, da, da kao nedeljom se iskombinujem da odem na, ono, na poker veče koji igramo 15 plus godina. Ono. Znaš, ista ekipa. Da, da. No. da. Neki su tvoji kolege iz firme. kao. Da, da, da. <laughs> <laughs> tako tako. Ovaj, znaš, kao da. to igramo ono od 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 kakih 15 više, kao igramo od studentskih dana i već je tu sad kao ja, ja i kombinatorika moja ekipa, i iz... mi smo kupili, svi smo se uletili, kupili smo kupili smo onaj metalni case sa čojom, sa čipovima, sa kartama, te sa Texas Hold'em, sve imamo. Sve imamo. <laughs> mi nismo to igrali sigurno 5-6 godina, sigurno 5-6 godina. To stoji sad ne znam kod koga je, to menja ruke. Ko drži pikslu, kod njega na primjer ostane, ovaj, pa onda on donese na sledeću pikslu ili bude kod njega nebitno. Prate, mi smo se sastavili da, da odigramo to, kažem 5-6 godina, ako ne i više. A možda smo odigrali, daj Bože, 10 puta. Beze, a ne, ne, znam kako vi igrate, bitno je, bitno mi igramo je. u lovu, mi ono zveknemo, 100 zve, dinara je... Koji smo imao to da pričamo kao? Da može, ne, to je zabavno, ne, šta je 100 dinara je čip. mi igramo turnirsku varijantu, znaš, ne igramo je. cash game, igramo turnirsku varijantu, buy in je određeno, ali, znaš, kao, realno, ako si puko, to je pandanje, otišli smo, popili smo 3-4 piva to je to. Знаш, da, оно, nije ono, nije, nisu ne znam igramo koje cifre. Mi igramo i cash. Mi igramo, nam je, da. Ajme, kako je zove, čipina, tako. Je 100 dinara. I onda je prvih par čipi 100 dinara, onda skače na 200, onda odlazi na 500. Ali, ključ, pobednik, koji uzme, ja sam čak dva, dva ili tri puta pobedio. I to je, znači, ozbiljno tu skupi. 3, 4, od... 5, 6 hiljada, mislim, ozbiljno. 3, 4, 5, dinara od 100 dinara koji si ti ulagao i to. to je, igramo... Ali onda je pobednik, mm. vodi ostatak ekipe u Mek ili na Klop. Znači, odemo, da pojedemo, sve to, to popijemo to, i ćao. To, to I nije to. nije pora a ne, ne sa lovu u džep. Mislim. Igraš u tu neku simboličnu lovu to, to, to. da bi prosto imao da, n, da, imao da imao to da ima draž. Da, to, to. ali nije, nije mi bitno da li sam uzao 500 soma ili, ili 2000. Ne, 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 ne bitno. bitno mi je da sam ih uzao tebi. <laughs> Znaš, i, da i da te gledam, a, i da ti znači da gledam, gledam da, ne, ne, pa to je to, da, kao, znaš, kao, kao, znaš se već godinama, a, a, i kao, kao, godinama, ono, skoro a, 20 godina nije dao. <laughs> <laughs> I kao, znaš, nije tu poenta da li je 100 dinara ili 1000 dinara si u toj nekoj, ono, fikni ih, ono, 1000 dinara da, u uzbi, toj da, nekoj da. ruci ono uzeo, ne, ne, bitno je kome si ih uzeo, kako si ih uzeo, to je to je Aha, to je point znaš da, da. lova je tu pa da ne bi tek tolko da, da, ono začin popićemo po još nije frka da da ono na, na kraju danas sve odi se na 3 4 piva ono ne šta je fora sa lovom Lo, lova je jako bitna u texas holdemu zato što lova kad je u pitanju posebno ako ti ostaje da je nosiš kući tebi samom i da ne deliš ni sa kim tad u stvari texas holdem dobija svoju vrednost jer nema izdrkavanja Tako je. Nema rizikovanja, nema ide molin, mm. a boli me dupe. Ne, brate, ni for for fun je forfan. Tako je, tako je. Jer Ura, for fun, ta e, staj e, zato, zato, igra. Zato mi igramo turnirske varijante da bi imali ono početak i kraj. A šta znači turnirska, to, to ne znam. Uh, pa kao, imaš cash game koji kao igraš i ti možda se dokupljuješ u bilo trenutku. Izvim, To nije ona faza da ja sad, u, ja sam uzu dovoljno lova i idem kući. Ali tako? Nema, to ne možeš ne, sturić. ne, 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 da. nemaš toga, nemaš toga. da. toga. Zato što znaš, cash game onda u nekom trenutku kreće da te tera da, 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 da juriš to koliko cash, si izgubio, da. pa znaš, kao da, da nadoknađuješ i to je baš onako ono kockarski... Da, kock, to već ulazi u dubiozno. To ulazi u kockarski moment i to, to nije, nije ni poenta. Ovo je ono, ušli smo, sako je ušao ono buy sa XY, dobio si svoje čipove, imaš mogućnost rebuy i kad to pukneš, to ti je to, brate. Ideš kući i na kraju top 3 podele ono što je što je ostalo. I to je to, znači tako da ti dobiješ početak i kraj partije opet u, u, u tih nekih 3-4 sata igranja. I i znaš kao ne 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 se u nedogled. I pritom imaš taj momenat pošto je turnirski Olin nosi težinu jer ti ćeš ako si puko ti ideš kući bato to da, tako, tako, je to, tako, ideš tako, kući, jebi ga, znaš. Da, da. Ili tako, sedi pa gledaj, vrati. Ili sedi pa gledaj, da, da, da ne, ono, da. čuti smrdi tu da, sa, sa ostalima, ali kao... Ima, ima, ima posledicu. Ima, ima težinu, znaš. Da. Perma detije. <laughs> da, perma ne, pa de... do, ide, ideš da, ideš kući, da. jebi ga. <laughs> Roguelike. <naš>, Roguelike. Roguelike, <laughs> jebiga, da, da, ideš, ideš kući, nema, znaš, tako da zbog toga kao nemoj da se... Nema glupiranja, ipak treba da se igra, igra malo ozbiljnije. Znaš, ne, nebitne su tu koje su cifre u pitanju i to poenta je u tome da da igraš igra se kvalitetnije se igra. Ta lova nije bitna, samo je bitna da postoji da postoji rizik. Neku težinu sobom sobom da. nosi i nosi imaš rizik da ti ideš kući, da si ispao. I to je to je to. Da, da, da jako jako. I onda je kao da, mnogo to kad smo ono kao kad smo se orijentisali, i kao rekli više nećemo da igramo cash game, igramo samo turnirsku varijantu ovaj porastao je kvalitet same same igre. Da, znaš, vi niste znači vama ozbiljnost pristupa igri ne definiše novac za koji igrate, makar ga svi zajedno potrošili, što je opet devaluacija same igre, jer ako ćemo svi ga potrošimo, što bi se neko trudio, dobit će svoju klopu za lovu. Vidim, mi ne dao. trošimo svi. Da. Ne, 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 nema. Ne. Ali... Ko je zaradio, ko je uzeo, uzeo je. Aha, znači vi ipak imate neki ne, ne, pa, čip in, tri, okay, imaš, buy in. Pa imaš ono, Sorry, buy in i kao prva tri, mm. mesta, prva tri mesta dele, mm. to je kao, to je cool. I ti no, ono što si zaradio, to da nosiš, što nosiš. Jeste, okay, jeste. Okay. Znači, I, znači moraš i, da igraš safe malo, i moraš Bitno je da, da, kojiš... da vidiš, znaš, da li si short stack, da li si big stack, znaš, no, kako ćeš Da, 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 ono, da igraš, kada ćeš da stisneš, kada ćeš da pustiš da li ćeš da se okuražiš, da blefiraš, Evo, nećeš... dižete, nećeš. Evo, dižete ove. Ovaj... Da, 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 da. Aha. da bi, jer imate da bi... neki redovni, to po, po tunerskom postoji neki... Pa, uh... dogovorite se, mi recimo, na, Posle dva, koliko... na dva desetak minuta. Na dva minuta se diže, ove, ovaj, ono, se dižu blindovi. Da bi došao do kraja, jer kao moramo da, da idemo da, kuću da u, u nekom sutru, trenutku. Tako, da, A, da. Da. znaš kao, ne, ok, to bilo dok smo bili studentarija da, da. i onda kao nemam sutra, ne moram da ustanem pre pre 12 dana, podneva, jedan, podneva da. cool, Ne, ono. Da, 12 dana gore, da. Do sutra. Kad god, znaš, prespavaču, nije nije bitno. Nekom mora u nekom trenutku da se da se završi, znaš, tako da smo ga mi ono balansirali smo kroz kroz godine. Dobar game design. Balancing, da? O, da vidimo šta nam je optimalni u stvari game mod za to što želimo. I, I kao došli smo do toga da tebi partija, odnosno turnir, ti traje nekih četiri sata. Dobro, ti sam. Što je, e, okay. što je kao pristojno vreme da si se Cielo ti... Cijelo veče... Da, da, ti cepa... si se ozbiljno izigrao, ozbiljno si nadoknadio ono, priče, da vidio se sa ekipom, izlupetrli ste ono gluposti onoliko, <laughs> izigrali ste <laughs> da, da, se, da, da, da bilo je ono boljih poteza, bilo je loših poteza, izglupiro si se ili nisi i kao, to je to, ali kao ubio sam 4 sata sam proveo Super, kvalitetnog, kvalitetnog da, da, kvalitetnog vremena. Naprego sam, možda ne vijuge, da, da. Da, nije ono kao Naš... gritskamo smok i gledamo ne, film. Ne, da. znaš, nije. Da. Nismo igrali. No, što igli... nije okay, ali, što nije loše, ali da. Ali došli smo, došli smo zbog A -a. ovoga i kao, to je to. Je to kao super, no, mislim kao to mogli smo i da board gameujemo 4 sata. Znaš. U krajnjem da, slučaju. Da, ali board gaming malo više energije oduzima da mentalne, pa pa sam ti fizičke. Ovde set pravila, je, a? Mm. Taj fazon, a? Mm. Mislim, pazi, set pravila je jednostavniji u tom smislu, ali... tu. Verovatnoća, statistika, brojanje dobro, to su sve stvari taktike koje, e, brojanje da taktike pa onda znaš e. nadmudrivanje pa znaš mm. da li igraš sa svojim kartama da li igraš na čoveka, kad šta kako da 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 imaš metod ima da. koliko ti imaš ispred na sebe na koliko ja imam ispred sebe znaš da, da. svašta nešto tu utiče na to kako ćeš da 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 odigraš ruku ili kako bi trebalo da odigraš ruku osim ako te onda uvek imaš taj iracionalni kockarski moment u nekoj te povuče u nekom trenutku. I treba tako da bude okay. i to je okej. Okay. I, I kao da, ono, i ti okay. mu nekad poklekneš, nekad ne. U tom kontrolisanom ne... svetu, to je znaš, legit. Da. Dobio si, vrlo kontrolisano si kao to, mm -hmm. to dobio i na kraju dana, znaš, kao dobio sam super dobro iskustvo, napregao sam, ono, mozak više nego, više nego dobro i kao, ako sam zaradio, ako si uzao neku lovu, si simbolično... Ma da, to nije. Lovo je nebitno. Znači, šta, da. ne, no, no. Znaš, da. ako si puko, uslovno rečeno puko, puko si kontrolisano, puko si, seli smo na pivo. Kao, to, A, to da smo seli na piće i da smo sedeli 3-4 sata, toliko bi potrošio na 3-4 da. ture piće. Eto, to je ono, red veličina toga. Znaš. Tako da kao s te strane je vrlo kontrolisano varijanta, ono, <laughs> da, da, da. Da, mi, mi nismo to gledali, da to je... Ma da, opet, kažem ti, mi nismo gledali pretrano da, daleko od toga da, da imamo toliki staž, ovaj, ali znam da je bilo super zanimljivo svaki put. Jer je... Uh, imaš ljudi koji se nerviraju, imaš ljudi koji su staloženi. Onda koji, ovi koji su staloženi, su staloženi neko vreme, ali onda oni flipnu. Vrat, ne? onda ovih ovaj što su bili uh, iznervirani, onda se oni smore, pa onda oni igraju on poker face. Ne, ne, ali ovo. onda... A on dovo što se pali, kao šta to, on trip, trip. A ovo je smoren, da te ligaš, izgubio sve, ne, ja, če on igra, čisto da bi blejao. Znaš, odigrat iracionalno, samo što, ako ono, što, što, <laughs> leš, kao, to to, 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 ono izraz, ako znam da mogu da te oteram u ludake, tako što ću da odigram iracionalno i imam neku šansu da mi izađe to što čekam i da ćeš ti da flipneš, Good Pa vidi. veš, Tvoj, tvoj flip je ono... U... Um, Ima vrednost. O, Ima vrednost. O, naš koji je vrednost. Zbog <laughs> <laughs> toga smo tu. Pa da, pa da, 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 ta, ta A, lova je tu totalno ne, ne, ne. nebitna, ono, potpuno ne, on stvar. Ovo je to super, da, da, da bude super, kao moderator. One... E, ali super je što smo stvarno mi ono vremenom postali svesni da ti kao to treba, to treba da bude simbolično i ništa preko toga A, da, ne bi da, da ne bi uzelo primat. Da ne bi primat, igrali da ne... zbog love. Tako je, tako A. je. Ne, vrati, igram zbog ekipe s kojom igram. И то ми е, то ми е доживле. Кој чуа тебе да насекирам или да не кажам шта е то, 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 то. Зад сум дошо. Зад сум дошо. Да. Јас сум твој најгора ноќ на мора. И ко, хвала, и хвала ти. И хвала ти на тоа. Хвала ти на тоа. Блак. Блак. То, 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 јако, јако. А, да, да, најс, nice, Да. Да, то турнирски, то, To nisam znao. Pa, mislim, ja sam ozbiljan noob u tome, osim nekog uspeha, ali to je očigledno početnička sreća, možemo tako da protumačimo. Da, lepo, lepo, lepo. Dobro, rekli smo Overtime. Texas Hold'em realno je poprilično cool zezanje ako se dobro formatira. Gledamo, light varijanta, da. light varijanta. Meni je jedino bilo to ono kao, igrali smo dan puta ovaj, to tu nekoliko navrata, i onda kad igraš, onaj koji drži piksel, znači onaj kod koga se igra, mm -hmm. onda on tu stalno nešto donosi piće do naših... Ili ako on ne donosi piće, onda ti usteješ, ideš po piće do wc 1 ovaj, pa po lice, pa nešto. Ovaj, I onda smo skapirali, bili smo u fazonu, ajde igramo ovako. Danas igramo za butlera svu lovu koju izgubimo, stavljamo na gomilu i sledeći put plaćamo nekome, znači postoji mm ljudi koji to, to rade za novac, da nam bude tu, da nam služi pići i klopu. Mi smo, you lazy, ne, to da sam predložio da bi ortak bio, you lazy fuck. Eko, dobro, sam da bila ideja, brate. Ponezi okay, Ponej svoje ono, piće, stavi ga ono, pored, pored sebe. Prvo si mi svaki put po piće. A ne, evo ovaj, i ponej si ga da stavi ga goteva, pored sebe. Na ono, da ne se neko <laughs> ne pivo, zaista, brate. Da, da bi mor žije, brate. Kao, baci kartu, ustani, ono, propusti jednu ruku. Kao, bukvalno jednu, znaš kao. Ne ne ne, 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 samo da se ne propusti nešto. Ne, daj Bože, to, ono, ne, ne, ne. samo to ne. Opako, opako, da, to je baš da. Ludilo, ono. Dobro, Đule, <laughs> znači, otišli smo dve priče koje totalno nisam očekivao. Prvo, ovo, znači poker. Nikad nisakim nisam pričao pokeru, o pokeru ovoliko, to sam već rekao. Jedna stvar, a druga stvar, element Ubisofta, građenja timova, cross-funkcionalno, carski. Izvozili smo ga nekako. Da, da, baš je, nekako. Baš je bilo dobro, baš je bilo dobro. Ovaj uh, ništa hvatati puno na gostovanju. Uh, čućemo se ponovo. Uh, treba pričamo board game ovima uh, ima ima to, tu sva toga nismo ni zagrebali. Tako Daško. je muzika ponovo ništa nismo pričali o muzici. <laughs> Jeste nešto što malčice to je ukon mikron i u uh, momentu kad bude izašla izašla igra na kojoj radiš sada trenutno u jubiju

но смо се упознали то, то, на мору. На мору, да. да. Мисли, се знамо из реално. Реално. Али никад сме нешто блеале то И со свирки, да, гомиле, и да, да, да. И, овој и као респект за, за кума и брата Рошкета, кој нас е упознал. Брат, Рошке, респект. Овој i kao potpuno spontano na moru i onda ono digresija na digresiju na digresiju digresije četiri ujutru i kao šta smo pričali ništa zagrebali nismo kao da, znači, da, tako da, da tako da mislim da je, mislim, da je realno da se dogovorimo u ofu kad ćemo ponovo na more da, da, pa, da, da, da da, pripremimo da, da pripremimo da ostalo ono da. hvala puno na pozivu takođe da, takođe baš je da dobro ovaj. Uh, još jedna epizoda, hvala lepo u ovoj novoj godini što u ovoj novoj godini <laughs> to, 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 to. <laughs> <laughs> čujemo se, vrati, hvala puno ćao, ćao.